Taj moj plavi bol, moj život je ispunjen plavim bolom. I taj plavi bol je nešto najdraže što ja imam u svom životu. Katedra. Pomaže Bog, poštovani slušaoci Radio Svetigore. Dobrodošli u našu emisiju Katedra. U večerašnjoj emisiji čućemo predavanje monaha Arsenija Jovanovića sa brata manastira Ostrog na temu Boje su patnja svjetlosti, koje je održao 17. decembra 2014. godine na Akademiji Srpske pravoslavne crkve za umjetnost i konzervaciju u Beogradu. Kao prvo se zahvalim likovnoj Akademiji Srpske pravoslavne crkve za slikarstvo i konzervaciju, što mi ukazuju čast po drugi put da se nađem ovde. Ovo je jedna vrlo ozbiljna škola, jedna vrlo ozbiljna kuća koja se bavi nečim iz beskrajno važnim i prosto nedostižnim i nezamislivim za ovaj svet, a ova kuća se bavi zapravo pokušajem da se prikaže lik sina tvorca univerzuma. Znači, tvorac univerzuma je još iz davnih davnina sebe objavljivo još u starim Grcima kao logos, kao smisao tvorevine, ali ih je ostavljao u zagonetki, ko je on, šta je on, no po prevelikom čovjekoljublju on ipak odlučio da se objavi i objavio se u licu svoga sina. Sin tvorca univerzuma, sam tvorac univerzuma, došao je među nas i po prvi put mi možemo da ga vidimo, da ga opipamo i da ga naslikamo, da ga prikažemo, što je naravno od tog momenta pre 2000, skoro 15 godina, postala velika sablazan za ceo civilizovani svet, kako to Bog može da se vidi, kako on može da se opipa, kako on može da se nacrta i da se naslika. Eto, do dana današnjega mi se trudimo to da postignemo, mada nam nikada ne polazi za rukom do kraja. Ja mislim da svaki iskreni ikonopisac nikada nije konačno zadovoljen, naročito sa likom Hrista, jer je to nešto najteže naslikati. Mislim, mi ga možemo naslikati, jel tako? Ali da li možemo da postignemo to zračenje njegove ljubavi, njegove tajne, to je znači do nas i do našeg života. Upoznao sam puno ikonopisaca, mnogi od njih su veliki majstori, veliki teoretičari, nisu svi, neki su majstori, neki su teoretičari, upoznao sam i one koji su i majstori u praksi i u teoriji, ali sam malo upoznao ikonopisaca koji apsolutno žive tim životom i jedino ako se živi tim životom, odnosno životom koji je on sam nama doneo, objasnio i preneo, jedino tada možemo da naslikamo njegov lik, da čovjek kada stane pred njegov lik, da zaista doživi da stoji ispred večnosti, ispred beskraja, ispred vrhovne ljubavi, ispred ovaplaćene besmrtnosti i samo ta ikona zaista ima vrednosti. Možda ona bude i naivna. Imamo ikone koje su krajnje naivne, sa kojim se sprdaju zapadnoevropski kritičari umetnosti, nažalost i kod nas, smatrajući da oni ne znaju perspektivu, da ne znaju osvetljenje, smatrajući da nemaju pojma, su naivni, a da su oni zapravo upoznali Boga i, nažalost, na njihovim slikama mi možemo samo vidjeti drusle, privlačne, punačke, madone, odnosno konkubine i ljubavnice tih slikara, gde u najboljem slučaju možemo samo da doživimo trenutak neke polne pohote, ali nikako onu dubinu koja nam je potrebna da je spoznamo. Zato je ova škola i ova kuća izuzetno bitna,
da bi se ne samo naučilo da se naslika taj lik, nego još mnogo bitnije da se nauči da se živi onako kako je taj lik nama doneo to sveto učenje, da bi se u stvari kroz takav život duša iskristalisala i da nikada mi ne možemo da naslikamo, nego da on slika kroz nas, a da bi ta cev kroz koju mora da proleti taj nebeski metak mora da bude uglancana, čista, kao i kristal, kao i prozora koji prljav ne može da prođe zrak, tako i mi moramo da svojim životom duhovnim, pravoslavnim, da očistimo svoje biće, da bi se mogli smeli usuditi da naslikamo njegov sveti lik. E sada, pošto je ovo umetnička škola i ovde ćemo govoriti o umetnosti, a na kraju krajeva i pravoslavlje umetnost nad umetnostima, tako da se sve to apsolutno uklapa, a ja sam ovde pre koliko manje od godinu dana imao jedno predavanje, isto vašom ljubavlju i dobrotom, i tu sam stao do nekle, i pošto sam preslušao to predavanje, pa sam onda otprilike stekao, pošto ja skoro nikad ne znam šta govorim dok predajem i uvek posle kad slušam čudim se, pa sam se setio gde sam stao i sada bi otprilike nastavio, kao da to bude prvi drugi deo moga predavanja ovde. I sećam se da sam u stvari prošli put ovde govorio o u suštini razvoju slikarstva, ikonografije, tako malo više na zapadu u odnosu umetnosti i negde naravno, pošto meni se nekako čini da uvek najbolje govoriti u prvom licu, ne čuo sam od nekog tamo, nego to sam ja proživao, to sam ja, takav sam i kakav sam. I to je bilo u prvom licu, tako da bi ja sada nastavio u stvari od tog tamo gde sam stao. A to je zapravo, ja sam stao tamo negde kada sam u Njujorku 1991. godine, već obraćen u veru, godinu i po dana, konačno otkrio ljude koji će me naučiti ikonopisom baš na Manhattanu. Moj učitelj je bio bivši rimokatolik Daniel Breno, Brazilac, i pošto je ova umetnička škola, a umetnost je mnogo šira od samo od slikarstva, umetnost spada sve ono što ljudska duša želi da prikaže kao neki tanani drhtaj, kao jedan dvig ka duhovnom svetu. Ovo će biti malo šire, ja ću se suditi da, pošto nisam mogao da donosim svoje ikone i svoje slike, ali ja ću se suditi da ovo bude kao jedna malo poetsko veče. Pa sam spremio neki 5-6 pesama, ne znam koliko će nam vreme dozvoliti, ali ću započeti sa jednom od njih. Ovo predavanje drugo, znači započenjem zapravo sa mojim životom, a ovaj naslov bi isto tako mogao da bude moj život i ikona ovog predavanja. Ali sam se ipak odlučio, jako mi se dopao to jedan citat kod Getea, da su boje patnja svetlosti. Znači, u toj patnji svetlosti se stvaraju boje. Svetlost mora da propati, da se rasloji, da se raspadne, da bi se stvorile boje. Jer, znate ono iz fizike, sećamo se, učili smo valjda još i u osnovnoj školi, kada se svetlost propusti kroz staklenu prizmu, ona se raspada, ona se tu namuči, seče se i stvaraju se boje. A ja sam se usudio da dodam tu da su boje patnja slikara, da su melodije patnja kompozitora i da su stihovi patnja pesnika. Tvoj lik. Bagrem beli, jasmin noću procvetali, dunjo moja premirisna, sa ikone tvoje pčela skuplja modro i crveno, lice setno uzvišeno, med pšenica zrela, oči tople tamne, kao plamen kesten u jesenje dane, na usnama bledi rumen, nežniji od zore, u prstima pokret, simbol tajni, na nebo me zove. Kako boji da pristupim nečist, van sebe od stida, Hriste, bezuman se molim, tvoju ruku svetu svojom da naslikam, pa pred njom da živ sagorim. Znači, to je 1991. godina i već i 1990. godina, posle mog odlaska iz Beograda, na dve godine pre toga, 87. u potrazi za ispunjenjem kompletnog moga bića, a na prvo mesto umetničkog, iako sam završio stomatologiju, moja velika ljubav je bilo slikarstvo. Ja sam mojima, naravno, posle gimnazije to stidljivo rekao, već pribojavajući se da to neće proći, da bih volio da upišem likovnu akademiju, no moj otac, medicinski radnik, je rekao, to ne dolazi u obzir, onako nonšalantno mi je to rekao.
rekao da se crtaš možeš kad doćeš, ali ti nešto u ovoj kući moraš konkretno završiš, pa biraj. S obzirom su oni bili medicinski radnici, a ja u to vreme još uvijek je bio nekakav postkomunizam, nije bilo još uvijek privatne prakse, ja onako malo kvaran. Kažem, ajde, neće medicinu, nego stomatologiju, tu još može čovjek da bude slobodan, da ima neku privatnu praksu, a sloboda mi uvijek bila beskrajno važna. I tako ja završim tu stomatologiju, naravno, privukla me taj mikrokosmos ljudskog organizma, to predivno umetničko delo tvorca univerzuma koji se tako predivno igrao dok je nas stvarao, svakog ponosob i svakome udahnuo jedinstvenu dušu. Nema jedne duše, nema seljenja duše, to su gluposti. I kod starih antičkih Grka i na Dalekom istoku ne postoji metempsihoza, ne postoji jedna duša koja menja više tela. Bog je suviše omnipotentan i suviše bogat da bi on jednu dušu selio iz tela u telo. Svako telo ima svoju dušu, odnosno svaka duša ima svoje telo. I baš zbog toga ja završavam to, a uvek mi je bio bitan i podvik, uvek mi je bila bitna borba sa samim sobom. Jer mi smo ovde doneti i dati samo potenciji, samo mogućnosti. Nismo mi odmah mali bogovi, mi smo ništa, mi smo praznina. Mi tek trebamo da postanemo. I oduvek me privlačilo to da se borim sa sobom, da kažem, e, baš mogu to. Iako bi, recimo, u tom trenutku radije nešto drugo i lakše radio, izašao napolje, piko futbal, išao s klincima na druženje, na koncert, smoto joint, sve bi to mnogo radije. Ali sam rekao, ipak moram ovo. Aj, zbog toga da bih svojim roditeljima učinio jer su me voleli, brinuli se o mene, ali već tamo, znači, na trećoj godini stomatologije odlazim u Šumatovačku i tamo idem na vajarstvo, jer sam uvijek bio u kompleksu niže vrednosti od mojih prijatelja slikara koji su već u to vreme bili ozbiljni slikari, a ja sam eto shvatio da ja ne mogu biti slikar i onda barem vajarstvo, prosto je to bilo neko moje bekstvo. Završavam ja tu školu, otkrivam ja i neke rudimente u slikarstvu još ovde, naravno to su bile neke ikone samo demona kojima sam služio, jer postoje razne ikone, znate, sve zavisi kom duhu služiš i kojim se duhom pričešćuješ. Ukoliko služiš demonu bluda, to će biti slike pornografije, prosto nećeš moći ništa drugo osim toga. Šta god drugo da radiš, ta pornografija će da izlazi od toga. Ukoliko služiš demonima i pričešćuješ se demonima narkotika, ti ćeš služiti demonu koji je oličenje toga. Ja sam imao jednog demona, opisivao sam ga u prethodnom predavanju, ima to na internetu ako nekog zanima, užasan je bio. I krećemo tu Ameriku, tamo borba za život, kao što je danas i u Beogradu, već vidim, više nije to onaj mirni, zaparloženi Beograd, onog postkomunizma i komunizma, kada je prividno još sve bilo, sada vidim je praktično ista priča, svi se bore za život, teško je, pogotovo mladi koji dođu iz unutrašnjosti, to je potpuno isto kao New York, niko te ništa ne pita, možeš da ostaneš na ulici, vrlo ti brzo preti kopanje po kontejnerima i tako dalje. To se nama dešavalo u New Yorku, pamtim divne moje prijatelje koji su završavali po kontejnerima, bilo živi, bili mrtvi. I tamo kreće ta borba ipak za umetnošću, jer je to ono što mene uvek zanimalo. Naravno, u to vreme sam se bavio transcendentalnom meditacijom, daleko istočne sekte su bile prisutne, pravoslavlja nije bilo, a duša je čeznula, tako da sam pokušavao da pravim tu neku sintezu daleko istočnih meditativnih tehnika sa tim nekim slikarstvom koje sam ja pokušavao sam da razvijem. To me odvlačilo samo još u teže i teže krize psihičke. I na kraju, sasvim slučajno ili uopšte ne slučajno, odlazim u Američku pravoslavnu crkvu, OCA, Orthodox Church in America, u Njujorku na drugoj istočnoj ulici između prve i druge avenije, to je dole East Village, južni deo Manhattana, jedno otkačeno mesto na svetu, bojemsko, frikovi, pankeri, svi mogući ludaci ovoga sveta. Međutim, u sred toga katedrala, odnosno kako mi kažemo saborna crkva Američke pravoslavne crkve, vrlo ozbiljne crkve, u ulici do, na istočnoj trećoj, motociklistički klub zatvorenog tipa Hells Angels, znači anđeli pakla, a na istočnoj prvoj Hare Krishna Ashram. Znači ja sam se tu našao među njima kao neki lik koji je jedva sačuvao živu glavu. Krenuo sam ja u Srpsku pravoslavnu crkvu, ali u to vreme, početak 90-ih, kod nas je bilo samo rakija i politika i ratovi. Znači meni koji sam bio vrelo obraćen i jedva spaso živu glavu, doživao živoga Hrista, Sina Božijeg, baš na tom Manhattanu, ja tu uopšte sebe nisam našao. Odlazio sam za Vaskrs i Božić da se vidim sa našim narodom i tako, ali sam u toj pravoslavnoj američkoj crkvi pronašao pravi, istinite, autentične hrišćane koji su došli do zida svoje egzistencije, svako na svom nekom ludilu, ili aktivni ili pasivni suicid, ili Bog, nema sredine. Ja sam apsolutno se uklapao u takav jedan milje
i otkrivši Boga na taj način, ja sam shvatio u stvari da je to vrhovna umetnost. Tada sam još uvek nešto slikao tako i jednom prilikom upoznavši se sa rođakom tadašnjeg sveštenika oca Makarija Rosela, koji je bio isto bivši rimokatolik, monah, kapuciner sa ostrava Majorka, koji je došao u Njujork zajedno sa svojim rođakom Danielom Brenom, Brazilcem, koji je mene posle učio ikonopis, iz Pariza, pošto su oni našli u Parizu. Mene otac Makar je divni katalonac pravoslavnog srca, upoznaje me sa svojim pravoslavnim rođakom, Brazilcem, španskog porekla. I on mene odvodi jednoga dana posle liturgije, to je bila velika stara protestantska crkva koju su Rusi otkupili od Moskovske patrijaršije još početkom 20. veka, s obzirom da je narasla Ruska pravoslavna kongregacija u Njujorku, oni su dobili praktično tu svoju autokefaliju i arhijepiskopa, mada su od uvek i dan danas smatraju ruskog patrijarha svojim ocem, mada su naravno nezavisni. On mene odvodi gore, videći da sam ja nekakav umetnikčić, da mi pokaže svoje atelje. Otišavši gore, ja sam se u stvari suočio sa svojim životom, suočio sam se ljubavlju svoga života, atelje, boje, nered, pausi, četkice, pigmenti, miriše na jaje, pošto se koristi jajčana emulzija, sve ono što mene momentalno kupilo. I tu je jedna velika ikona koju je radio, on je radio ruskom tehnikom, oni rade horizontalno, imaju ovako jednu prečku i rade onaj takozvani plav. To je vrlo razređena boja, nanosi se, tu se jako ima malo kontrole zapravo nad slikom, za razliku od našeg balkanskog tipa rada, gde mi radimo vertikalno praktično, to je taj evropski stil. Ovo je ruski stil, znači oni nanose taj plav i tu je zanimljivo da zapravo je uvek neizvesno kako će to da ispadne. Uvek je to neka tajna zapravo i tu možda mnogo više ima, recimo, Duh Sveti nekog upliva u to, i zato su te ruske ikone imaju tu neku tajnu, tajanstvenu, predivnu. Vidim to, to je bilo dosta plavih boja. Taj moj plavi bol, moj život je ispunjen plavim bolom. I taj plavi bol je nešto najdraže što ja imam u svom životu. Ali u tom plavom, u tom plavetnilu, koje neki put može da bude tako hladno i tako tajanstveno, tako daleko, uvek je potreban neki skerlet, uvek je potreban neki dodir krvavog skerleta, kao onog purpurnog sunca kada zalazi ili kada izlazi i kada krvari nad ovom tvorevinom, videći kako je ovde zapravo bolno i tužno. I taj krvavi skerlet se tu pokazao na odeždi jednog od tih svetitelja. Ja sam se tu definitivno zaljubio u ikonografiju i počeo da pokušavam na svaki mogući način da ubedim i da zamolim Daniela Brena, mog budućeg ikonopisca, učitelja, da me primi. No, on je to odbijao. Tada ja to nisam shvatao. On je meni rekao, pa da, da, mi smo sebe popijemo čaj. On je bio jedan veliki gospodin. On je inače završio likovnu akademiju u Rio de Janeiro, a zatim je otišao kao mlad slikar u Pariz, sa željom, naravno, u to vreme je Pariz bio centar umetnosti odavno. Tad je već polako New York preuzimao to, ali je Pariz još uvek bio centar umetnosti. On je želeo, kao što je rekao, da slika aktove, da slika prirodu i tako. Međutim, njega je ulovio otac Makari i rekao, ma ti ćeš da slikaš ikone. I tako je ga je odveo kod svog prijatelja, velikog, čuvenog majstora Leonida Uspenskog, koji je imao čuvenu rusku ikonopisačku školu u Parizu, koji je otišao posle revolucije sa belim Rusima. I tu je Daniel prišao i na kraju pristao. Kaže, ajde, više neću slikam gole žene. Mada je po neki put i dalje slikao, ali je to bilo divno, to je bilo čedno. On je volio da slika crnkinje, pošto je on volio i one brazilske crnkinje. On je u njima video nešto divno, nešto božansko. I stvarno, kad čovjek vidi te mulatkinje, stvarno to je bukvalno nešto predivno, ukoliko su čedne, naravno, ukoliko su pohotne, one kvare taj svoj lik. Jer pohota kvari ljudski lik, bez obzira koliko nas Bog podari lepotom. Znači, moral i čednost je mnogo veća lepota od onoga telesnog. Upoznao sam kljakave ljude sa zaista izopačenim crtama lica, ali njihova moralna lepota, njihova čednost je prosijavala kroz njihova lica i ta lepota je neuporedivo vrednija. Tako da i Daniel Breno odlučio da prihvati, međutim njemu stari majstor kaže, ali znate gospodine, ova sveštena umetnost, sakralna umetnost je samo za posvećene, za pravoslavne hrišćane, je tada još uvijek bio rimokatolik. Međutim, Daniel Breno se doseti i kaže, dobro, ali ako mi vi budete kum, ja ću preći u pravoslavlje. Tako da je stari majstor bio uhvaćen tu i sve to tako predivno bilo. Tako da je zapravo Leonid Uspenski moj slikarski deda, zapravo. Ako mi je Daniel Breno moj slikarski otac, ovaj mi je bio slikarski deda, na što sam beskrajno ponosan.
Mada, nažalost, nisam nastavio da radim rusku ikonografiju, jer me vrlo brzo moja balkanska krv, zapravo još za vreme učenja kod Danila, me je navela da radim u suvljoj tehnici, kontrolisani, on se borio protiv toga, kao kako ti to smeš da radiš? Rekao, Danilo, prosti, neću više, kad se on okrene, ja opet krenem da radim tako i uspevao sam da napravim neku sintezu ruske i grčke škole i on meni kaže, znaš, ja ne mogu da te primim, znaš, ja imam jako puno posla, oni su tu da oslikavali jednu veliku pravoslavnu crkvu u Jonkersu, Jonkers je jedan mali gradić gde se nalazi i pravoslavna akademija Svetoga Vladimira u Jonkersu, to je New York upstate, znači malo iznad samog grada New York, u državi New York. I kaže, ja sad stvarno nemam vremena, ali jedno što je dodao, to je meni dalo snage, kaže, ma ja sam ostalom, kaže, mnoge već podučavao, ali oni dođu pa odu pa nemaju snage, pa je tako, i sad je osetim u stvari da on tu meni ispituje, koliko je to meni stvarno stalo do toga, ili koliko ja samo tek tako hoću malo da ubijem nekoliko nedelja pa da ga ostavim, a on je zaista sebe davao u to i želeo je da nekome to prenese, a to sam tek posle shvatio. Ja sam rekao, dobro Daniel, ali evo ja sad radim nešto, ako budeš bio raspoložen ti ja to pokažem, pa da vidimo. Ja sam radio jednu sliku u guvašu na Hameru, to je bilo jednom 1,70 m. Tu sam ja prikazivao, na nebu je bila jedno biće, krilato, rogato, koje je bilo uhvaćeno u neki kavez. Ja sam tu teo da prikažem neku personifikaciju zla, uhvaćeno u kavezu, zarobljeno, to neko zlo koje mene mučilo do tada već 29-30 godina, od koga nisam mogao da se oslobodim na svaki mogući način, i teo sam da ga zgrabim, da ga vežem, da me više ne tiraniše, kroz sve moguće poruke u kojima sam bio, i to sam teo da prikažem. I kada sam odmah posle 3 nedelje, pošto smo se tada, vidim da je on bio vidno znatiželjan, i kada sam mu pokazao, on je rekao, sedi, otišli smo ponovo gore, skuvao je čaj i ništa mi nije govorio, i dok smo pijuckali čaj, on mi je ovako stavio paču belog papira i olovku i rekao, kaže, piši. Šta da pišem? Pa kaže, dole na Canal Streetu, a dole na južnom delu Manhattana ima Canal Street, tako se zove, ulica Canal, gde ima ogromna, možda najveća prodavnica umetničkog materijala na svetu, zove se Pearl Paint, znači biserna boja, koju drže naravno jevrijska nacionalnost, oni su veliki trgovci i veoma uspešni u tome, i baš dobro, pošto da je bio neki Srbin, nevjerojatno da bi od toga išta bilo, pošto smo mi bilo da biznis i tako te stvari, nismo nešto mnogo zainteresovani, i kaže, piši, treba ti taj ta četkica, taj ta boja, i ja u stvari u tom trenutku shvatam u stvari da sam ja primljen za učenika kod Danila Brena. Moje beskrajno zadovoljstvo, beskrajna sreća, jer sam dugo godina, pogotovo u Njujorku, shvativši da ja stomatolog sigurno neću biti, mi je bilo jako bitno da nađem kojom granom umetnosti ću se ja baviti, pošto me naravno mnogo toga zanimalo, a naravno ušavši već duboko u veru i taj stan u tom potkrovlju sa ocem Makarijem Roselom i Danielom Brenom je bilo moje spasavalište mog života. Moj život je bio spasen u Njujorku, u toj crkvi na istočnoj drugoj ulici, u tom potkrovlju, u tom divnom velikom stanu jednog potpuno evropskog ukusa. Ima velike razlike između evropskog i američkog ukusa, odnosno američkog neukusa. Tu su ti ljudi spasli meni život, s jedne strane dole u crkvi na liturgiji, pričešćujući se krvlju i telom Sina Univerzuma koji se zove Isus Hristos, i prvi put u životu počevši da se pričešćujem pravim duhom, a ne više lažnim duhovima, ja sam naravno automatski zaželeo i da prikažem lik toga duha na platnu ili na dasci, i ja počinjem sa tom sakralnom umetnošću, sa tom svetom umetnošću, znači dole da se pričešćujem telom i krvlju, a gore u ateljeju da se pričešćujem, naročito kad se ikona završi. Znači, slikanje ikone kao liturgija, ona traje i predivna je. I kruna liturgije je pričešće, kad mi kroz svu onu Golgotu koju prolazimo na liturgiji, mi u stvari proživljavamo ceo život Isusa Hrista na planeti, i na kraju liturgije kruna zapravo mi primamo telo i krv. I to je ta vrhovna radost kada se mi pričešćujemo. A slikanje ikone, ista liturgija, naravno ne može da se završi za 45 minuta, ali je to jedna produžena liturgija, i pričest je tu kada nas konačno svetac pogleda u oči, jer se oči zadnje slikaju, barem sam ja tako naučio, zadnje onaj, ono osvetljenje na dužici i na beonjači, kada te on pogleda i ti se pričešćuješ pogledom svetitelja, a naročito pogledom Sina Božijeg, Isusa Hrista. Tako da sam ja tu našao spas svoga života i još mnogo, mnogo, mnogo više od toga. Tako da, s obzirom da se ovo zove da su boje patnja svetlosti,
Sada bih pročitao još jednu pesmu, Sudit ću se, moju, koja se zove... Svetlosno sazvučje. Karmin, teget, indigo, lila, violet. Crni ugljen, beli titanium i krvavi skerlet. Topla umbra, gvožđev oksid, zeleni metalik. U okjeru ultramarin, tamni rubin, polirani čelik. Sedev siva, nebo plava, ispod cinka u lazuru. Zlatni rumen, bordo, višnja, suton u purpuru. Božanstveni lapis lazuli i pečana terakota, sunčana sijena, tirkiz sjaji, kadmijom crvena. Bledo žuta i blještavi oranž, umiruje smaragdna zelena. Modra iz dubine, neprozirni oniks i sirova zemlja, stara braun, svetli magnezijum i nebeski kobalt, hladno srebro, vreli bakar i platina bela. Sivo maslinasta, nežna slonovača jebonos uglačani, ljubičasti kvarc ametist i u molu tamni mahagoni. U oči si mi spustio dar svetlosnog sazvučja, neizmerno bogatstvo svih nebeskih boja. Gospodaru mog života vrhovno nadahnuće, Isuse, sve ljubavna pesmo moja. Život u Njujorku teče, ja odlazim na svoje časove, sad ne mogu tačno setim, dva ili tri puta nedeljno. Imam užasan strah da ja to neću moći da savladam. Užasan strah još iz mladosti, gde sam bio frustriran svojim drugovima, slikarima sa primenjene likovne akademije, tada još nije bilo nijedne druge, osim državne likovne i državne primenjene. I u tom strahu ja odlazim sa tim mojim bojama, dolazim iz Brooklyna gde sam u to vreme živeo, imao sam i kombi svoj, to je već bila moja uveliko treća, četvrta godina u Njujorku. Verovali ili ne, kad sam prilazio toj crkvi i kada sam prilazio vratima sa strane da pozvonim na stan njihov, ja sam dobijao stomačne tegobe od straha da neću moći to da ispunim. Koliko je to meni bilo bitno u životu. Jer teško mi je išlo u početku, jako teško. Jer nisam zapravo ja to nikada ozbiljno radio. I počinio sam od nule, što tek kasnije sam shvatio da je u stvari bila ogromna prednost. Jer kada se završi likovna akademija, kada se nauči akademsko slikarstvo, čovjek mora da ima ogromnu borbu da bi se oslobodio toga, ne da bi zaboravio, ne da bi to, ne znam, prezreo, nego prosto ikonografija je nešto drugo. Pre svega nije umetnost, to je duhovna disciplina, to je molitva, to je prikaz nečega što ne pripada ovom svetu, to je prikaz nečega što je preobraženo Duhom Svetim, što je doživjelo transfiguraciju. I zato je taj moj strah bio toliki i zato sam ja bio kasnije beskreno sretan u stvari što sam ušao direktno to onako naivno i u tome se razvijao. No ipak vremenom sa beskrajnim strpljenjem moga voljenoga Daniela Brena, koji je nažalost kasnije preminuo od karcinoma pluća, jer je ipak bio poročan, ali čista duša, živeo celibat, on nije mogao da se oslobodi duvana. I nikada taj dodir tog demona nikotina nije uspio da mu da dostigne ni svog učitelja, ni one stare majstore, jer demon nikotina je veoma opasan demon. On nas spušta, to sam govorio prošli put, samo na nivo majstora, a nikad nam ne dopušta da se popnemo na nivo umetnika. U svemu, ne samo u slikarstvu. I još je on dobro prošao. On je poticao iz jednog manjeg grada na 100 km od Rio de Janeiro. On je imao veliku familiju, imao je 3-4 braća i sestara. Skoro svi su postradili od kokaina. On je uspeo da ostane na duvanu, ali zaradio ipak karcinom. I Gospod ga je uzeo, očistivši ga kroz tu bolest, jer ga je beskreno voleo, da ne bi ostao do starosti u tom grehu i da bi on možda pred Gospodom sam postao ikona. Onako dobar, onako čedan, jer on je već ubrzo živao kao monah sa svojim rođakom jeromonahom Makarijem Roselom. No, vremenom, to je potrebalo do 2 meseca, ja već više nisam mogao da izdržim u one dane kada nisam odlazio kod njega na časove. I posledno 2 meseca ja sam smogao snage, prosto nisam više mogao da izdržim, da ga zamolim i da mu kažem da je meni to jako malo. I on onako pogleda, bio je to i otac Makarijeva da smo ručali, pošto su oni mene jako zavoleli. Ja ne mogu da se zahvalim Bogu za te predivne ljude, pa to je više nego porodica. Znate, ja imam i svoje bliske rođake koji su meni bliski po krvi, ali od kojih nažalost vrlo često ne osetim tu ljubav. Možda ja njima ne dajem dovoljno, ali ti ljudi koji su mi ljubav dali, to je bilo nešto predivno, to je bilo nešto zaista
života spasavajuće, bukvalno u tom grotlu njujorškom, i oni me onako pogledaju sa osmekom i vidim da su znali tačno šta je, pa kaže, ti bi češće, je li tako? Ja kažem, da. Pa koliko češće? Pa koliko je moguće? On kaže, aca, od sada možeš da dolaziš svaki dan. Tako da je to nova radost u mom životu i nova ljubav, novi boost, ono što kažu na engleskom, nova snaga, novi posticaj za mene. I ja tu zaista polako ili sigurno sa Danielom učim, najviše na svojim greškama. On mi pokazuje kako da grešku pretvorimo nešto novo, lepo, jer greška vrlo često nešto podsvesno što ispadne, i kada se potrudimo oko greške, ne da skroz izbrišemo, ne da skinemo žiletom, nego da nešto preko te greške da iskoristimo, i zapravo u stvari Bog nas uči na to, i uvek ispada nešto što nismo hteli, ali najlepše je kada ispada onako baš kad nije pod potpunom kontrolom. Jer nikada ne možemo imati kontrolom nad duhovnim disciplinama. Možemo samo da uložimo napora. Bog je taj koji nas u stvari vodi tim duhovnim putem, i jako je važno da ljudi koji se bave sakralnim umetnostima da budu spontani, da prime Boga u sebe i da puste da Bog njih koristi kao jednu veliku kičicu i da on njima slika, da se mi prepustimo potpuno. Sećam se nekad dok sam bio mlad, još u gimnaziji, jako me zanimao zen budizam. I sad se bila jedna priča iz zen budizma, naravno ne mislim da je zen budizam nešto veliko kao što sam tada mislio, ali svaki narod na ovoj planeti i svaka religija, svaka filozofija ima trunke istine. Bog nikog nije ostavio, jedino što je nas podario punoćom istine. A recimo tim zen budistima koji su isto ljudi čeznuli za, shvatili su kolika je patnja u ovom životu, koliko je stradanje, i oni su čeznuli za višim nivoima, za životnom radošću, za spojem sa tvorcem univerzuma, iako u budizmu nažalost nema pojma Boga kao takvoga, oni imaju tu jednu tehniku koja se zove zen budizam i gađanje iz luka, lukom i strelom. I tu je ta tehnika gde onaj koji gađa iz luka i strele, on zapravo do te mere postiže tu spontanost, da on više nema kontrakciju mišića uopšte, nego taj duh, taj večiti duh Atman, što ga oni zovu, zapravo je to sveti duh, da Atman zapravo zategne strelu bez njegove kontrakcije mišića, jer ta strela ode direktno u centar. I oni to postižu. Ima i zen budistički po Nepalu monasi koji su na minus 30, oko njih se otopi led i tako, ali to su posebne stvari. To su tehnike fakirske koje nama uopšte nisu bitne. Mi možemo beskrajno više, ali nikada se time ne pokazujemo, jer to je u istoriji crkve, sveti oci su takva čuda pokazivali samo da bi nekog spasli, da bi nekom ojačali veru, a ne da bi im ljudi aplaudirali i da bi govorili, evo ga, veliki guru. Tako da i mi koji se bavimo sakralnom umetnošću, a ne samo sakralnom, nego i kuvanje je umetnost, i čišćenje ulica je umetnost, da toliko primimo Duha Svetoga u sebe, da On kroz nas radi. Kao prvo da vidimo zašta nas je On stvorio. Svako je za nešto stvoren. I zatim da pustimo, da izaberemo to, da se dobro očistimo, da se dobro naučimo tehnici, i da zatim pustimo Duha Svetoga da nas koristi kao tvorce, kao poetise. Jer poezis, znači poezija, ali uopšte stvaranje na starogrčkom. Da budemo stvaraoci i u kuhinji i na ulici, a pogotovo za štafelajem. Znači to je bio taj cilj, i ja sam hrlio ka tom cilju, i Daniel mi je davo sve ono što je mogao da mi da. Ja sam u to vreme prolazio kroz duboko, gorko pokajanje svoga života, gde sam jedva ostao živ, su mnogi moji prijatelji ko mene već bili mrtvi, neki su bolovali, neki su bili spremni da se razbole, kasnije su razboleli. Bio jedan centar na 8. ulici između kod St. Mark's Place, to je jedna velika kocka, gde su odlazili ovi zaraženi od AIDS-a, od SIDA, da se tamo teše i da pokušavaju da se skinu sa heroina, ali to je sve naravno bilo uzalud, jer nije bilo tu Hrista. To je samo bio tako neki nemoćni pokušaj tih ljudi da pomognu tim nesretnicima, njih je bilo tamo jako puno i tako, ali ja sam uspeo uz Božiju pomoć, nekim čudnim promislom Božijim, da nađem spas u svemu tome, i konačno ta čežnja u meni postaje toliko velika za dubokim ispunjenjem, još dubljim ispunjenjem tim Duhom Svetim, čiju sam ljubav osetio u svome srcu beskrajno slatko i drago i ljubavno. Vrlo brzo sam zaboravio na žene, nije mi bilo lako, ali to ljubav koju sam doživao, ona je slađa od svega, i zaista prava molitva je ništa drugo do ljubavni akt. I jedino kada se čovjek zaljubi, on može da bude devstvenik. Znači mi ako nismo zaljubljeni ne možemo biti devstveni, jer prosto taka je naša priroda. A kada se čovjek zaljubi,
onda on više nema potrebu čak ni za polnim odnosom, jer ta ljubav je iznad toga. Ja sećam se kad sam se prvi put zaljubio, imao sam 17-18 godina. I uopšte nisam osjećao polnu želju prema toj devojci. Koliko je ta ljubav bila predivna. A pogotovo ljubav prema Bogu nama daje snage da budemo dejstveni, iako to nije lako. Pogotovo posle 10-15-20 godina monaštva, u početku to Gospod daje, pokriva, a posle toga tek, kao što sveti oci kažu, vidimo koliko nije lako biti monah i koliko je to strašno, opasno. I ovo sada što pričam, sigurno tu stoji iza mene njih nekoliko koji škrguću zubima, planiraju kako da me slome, pa da svi kažu, eto vidiš ovaj što drža predavanja, vidiš šta je s njim. Toga nažalost ima i svi moramo budemo smrtno ozbiljni i oprezni kako živimo, u bilo kom činu da smo. I zaželevši potpuno predavanje Svetome Duhu, ja odlučujem ipak da se prepustim monaškom životu i sa blagoslovom oca Makarija ja odlazim u manastir Svetog Tihona Zadonskog u Pensilvaniji, gde je veliki kult bio našega divnoga i svetoga i genijalnoga, kako je govorio moj stric. On nije bio pobožan čovjek. Kaže, on je genijalac. Koji jeste genijalac, ali još mnogo više od toga. On je svet čovjek. Jer je tamo u manastiru Svetog Tihona Zadonskog on proživa svoje zadnje dane, odbačen od svih i od Srba u dijaspori i od Srba u domovini. Prihvatili su ga Rusi. Jedan od najvećih sinova 20. veka, kompletnog čovečanstva, kompletne kulturne baštine čovečanstva, veliki sveti Nikola Velimirović, veliki mučenik, kao i svi ljudi koji su se projektovali u svetu kao istiniti hrišćani i kao što piše u svim svetim knjigama, bit ćete gonjeni kogod bude želeo da živi pobožno. Što živiš pobožnije, bit ćeš više gonjen, ali ćeš biti i više štićen i bit ćeš više voljen od Tvorca univerzuma, od Gospoda, tako da je to gonjenje i te muke i te patnje, kao kad se ta svetlost kroz patnju rastoči na ove predivne boje, tako se kroz te patnje u stvari stiče ono što je najdivnije. I ja dolazim u toj manastir u Pensilvaniji, on se tamo je upokojio, veliki kult u to vreme 91. kad ja odlazim u manastir, ogromna povika i halabuka na sve što je srpsko, samo da kažeš S od Srbina u Njujorku, ti si ljudožder, ti si monstrum, ti si nečovek, ti si sve najgore, kakva je to strašna mašinerija. I kako taj nesretni američki narod ispravnog mozga sve prima, kao što mu se kaže, i baš se više puta šalim, sećam se to vreme i dan danas isto tako. Ako hoćeš nešto da prodaš dobro, samo stavi na parče papira as seen on TV, kao što je viđeno na televiziji. Znači, ako je nešto viđeno na televiziji, odnosno u medijima, to je neprikosnovena istina. Znači, ako na medijima kaže da su Srbi ljudožderi, oni su ljudožderi. Ja odlazim na jedno mesto gde je potpuno suprotno tome, gde mene dočekuju kao nekakvog pretka, potomka tog svetog čoveka, čija je divna uspomena bivala još uvek tada u to vreme. Ja sam čuo od živih ljudi još uvek da su ljudi i žene donosili decu u Pensilvaniji, jer Pensilvanija je jedna velika pravoslavna zemlja, država u Americi, pogotovo sa Rusima koji su dolazili u to vreme, tamo su veliki kopovi uglja, jako puno bilo Rusa. Oni su donosili bolesnu decu starom Nikolaju da im čita molitve da ih isceljuje. Ta deca su bivala isceljena. Još sam mnoge druge stvari čuo o vladici Nikolaju, bukvalno tu u lokalu. I ja dolazim u taj manastir, jedno mesec dana, bio sam posle da čistim neke metalne okove, rekao sam tih mesec dana ću da proverim da li sam ja za to, u strahu da ja sigurno ne mogu da izdržim monaški život, no mene je to toliko oblilo, ne to, nego on, Tvorac univerzuma, njegov sin, Isus Hristos, me je tako oblio njegovom ljubavlju, da sam se ja beskrajno zaljubio njega i zaboravio na ceo svet, ali ne sa mržnjom, nego sa ljubavlju, ali prosto kada grane sunce, iako je zvezdano nebo predivno, i sve te zvezde, kad grane sunce, nema više tih zvezda, tako i u ovome svetu, kao na jednom predivnom zvezdanom nebu, svet je divan. Svaka zvezda je nešto prelepo u ovome svetu, ali kada čovek vidi sunce pravde, Isusa Hrista, to sunce koje osvetljava i daje život celom univerzumu i van univerzuma, duhovnom svetu, on zaželi zaista da svoj život posveti samo njemu. Imao sam prilike da slikam, da se molim mnogo više i da doživljavam tu sintezu slikarstva i molitve mnogo više nego što sam mogao u Njujorku i shvatio da mora da se otkrije molitva, da se otkrije umetnost molitve i da se otkrije molitva umetnosti. Kada se to otkrije, onda je čovek kompletan čovek, bilo čime da se bavi, makar bio i poštar ili šta drugo. U Pensilvaniji
u tom manastiru dobio sam jedan veliki zadatak, koji je bio veliki izazov. To je bio zid u trpezariji toga manastira, da naslikam jedan veliki mural. Nije naravno bila freska u pravom smislu, to sam radio seko tehnici u akriliku. Nebeski Jerusalim, to je bila moja ideja, oni su rekli naslika šta hoćeš, ja sam rekao u redu. Nebeski Jerusalim, znači tamno plava podloga, nju sam slikao, znači to je bilo negde oko 14 metara sa 4 metra veliki zid, plava podloga koju sam radio jedno 8 slojeva lazurno, uglavnom kobalt i ultramarin, malo onog primarnog cijan plave, tako da sam dobio tu dubinu. Na sredini je bio Hristos u onoj mandorli, njegovom ruskom onom prikazu, na tronu, i u toj mandorli se u crvenoj i zelenoj varijanti vide heruvimi i serafimi, a ispred njega na jednom komadu lebdećeg tla koje lebdi u tom plavetnilu, na tom nebu, je u stvari nebeski Jerusalim u pozadini, znači zgrade tog nekog nebeskog Jerusalima, naravno u obrnutoj perspektivi, kako se radi u ikonografiji, i ispred njih u dva reda sveti oci. Bili su svetitelji, znači episkopi crkve Božije, i prepodobni, znači monasi, i to mi je trebalo, to sam radio na 3 meseca, s obzirom da sam ipak bio početnik, ali uz Božiju pomoć, obično sam radio noći uz reflektore, jer je preko dana bila gužva, tu se ručavalo, tu su dolazili, čitali su knjige, jer je bio relativno mali konak, bilo tu tada jedno 10 monaha, i noći su bile moje, kao što je vladika Nikolaj Vilimirović jednom rekao, noći su bile moje, kad su ga pitali, pa dobro, vladiko, kad si stigao da napišeš toliko, kad si bio toliko aktivan kao episkop, kaže, noći su bile moje, znači, koliko je spavao. Ja, naravno, u to vreme, kao i svi pravoslavni hrišćani, doživljavamo tu Božju blagodat koja nas nosi. Malo nam treba da jedemo, malo nam treba da spavamo, malo nam treba da pijemo, jer se hranimo tom Božijom silom koja izgara u nama. I kao što kaže Marija Egipćanka, kad ju je dao prepodobni Zosima, donio je suvih smokava i urmi i sočiva, ona uzela samo 3 zrna sočiva i rekla, dovoljno je toliko uz Božiju blagodat. Ja to pamtim, naravno, to je davno prošlo, ponekada dođe, ali ja pamtim tu silu, tu atomsku silu Božiju koja održava sve i koju kad mi doživimo, nama ništa nije potrebno. Jer ona u stvari daje silu, ne treba nam da jedemo ugljene hidrate, masti, da bi to uz kiseonik oksidiralo u ćelijama i mi imali energiju. Mi imamo direktnu energiju, čistu, od Duha Svetoga, i tada su sveti oci zaista mogli da jedu jednom nedeljno i tako po 40 godina. Malo hleba i malo vode. Danas naravno da je to sablazan nauci i oni se grohotom smeju tako nečemu. Ali mi se njima grohotom smejamo. I naravno da ko se zadnji smeje, najslađe se smeje. Tako da je to ta sila, zaista, koja daje da se okusi živi Bog, da se okusi vrhovna ljubav i da se okusi besmrtnost. I tako je teklo to moje monaštvo u manastiru Svetog Tihona Zadonskog, u slikanju tog velikog murala. Te noći su bile moje u molitvi, u slikarstvu, u tišini. To je bio jedan divan predeo, to je bio nacionalni park sa onim ostrvima, sa onim jezerima i onim malim ostrvcima, sa posečenim drvima i sa onim simpatičnim životinjama, dabrovima. Ličilo onako malo na Pitom i Zlatibor, ali imalo puno tih jezeraca. I tu sam zaista doživljavao vrlo često posete Božije blagodati, vrlo često, skoro svaki dan. I to je bilo nešto predivno kad čovjek doživi, a nije ništa ni popio, ni popušio, ni šmrknuo, nego onako predivno Boga osjeća u sebi, ta predivna Božija ljubav u koju se moram uključivati svakodnevno da bi imali u sebi, da bi sve drugo bilo dobro u našim životima. Završi sve to i tako zaželevši mnogo dublje, jer počeo sam dolazim u neke prelesti, opasno je ići grlom u jagode tako bez rukovodioca, ići tako duboko u te velike tajne gde ni sveti oci se ne osuđuju da idu na tu dubinu, kao što kaže u Svetom pismu. Ja sam ušao u velike prelesti, opasne, mogu sam da izgubim glavu, ali sve to bilo po Božijem promislu i ja bežim sa američkog kontinenta, vraćam se na stari u Evropu sa idejom da idem na Svetu Goru. Odlazim na Svetu Goru, tamo bivam 1 mesec, u Kilandaru je, bio sam tamo samo 3 dana i vratio se natrag u manastir Filotej, ali tu sam se nahranio novom Božijom blagodaću, novim dodirima sa svetim tlom Svetog Atosa. Nekoliko puta sam, a to mi se i ranije dešavalo, naravno to odavno toga više nema, u samim počecima to blagouhanje, znači Gospod da, kada mu se duboko predamo u gorkom pokajanju, on nas miluje i voli nas raznim darovima, tako da u to vreme povremeno sam ja doživljavao taj predivni miris, to se zove
u pravoslavnoj sjetici blaguhanje. Znači, taj miris koji nije od ovoga sveta, taj miris koji odišu svete mošti, samo on može i da se daje bez konkretnog materijalnog, da kažemo, predmeta kao što svete mošti, Gospod to može da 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 se osjeti i bez toga. Znači to, ja slobodno to govorim pred Bogom i pred ljudima, to je prosto, zašto ćutati o tim stvarima? To je dato svima nama. Znači neko će reći, ovo je poludeo, ovo je u prelesti, gde se to govori, to se čuti. Ne, mi se nalazimo u 21. veku, kada se vreme jako ubrzalo, kada treba govoriti o Božijim darovima, kada treba govoriti o netvarnoj svetlosti, kada treba govoriti o blaguhanju, kada treba govoriti o putovanju među zvezde, u molitvi, u isvihastičkoj umno-srdačnoj molitvi, kada Gospod otima ljudski duh i kad ga odvodi među zvezde i kada putuje nepokretnim pokretom, kao što govori Sveti Maksim Ispovednik. Tako da, činjenica je bila ta da sam ja ipak kroz sve to prolazio, doživljavao i sećam se, jednom prilikom sam išao da posetim jednog pustinjaka, on je bio Kanađanin Grk koji je proveo neki 10 godina u Kanadi, dobro je govorio engleski, ja sam išao da ga posetim, u to vreme već živao neki 10 godina u jednoj šumi između Karakale i Filoteja i na putu do njega ja odjednom osetim, tako me zapahne neki predivan miris, koji to blaguhanje se ne osjeća toliko u nosu koliko ovde u čelu. I naravno da u tim trenucima čovjek ne može da poveruje da je to zaista to, nego sad ja tražim i sad ja počinjem ko neki ludak da njuškam okolo, da li je to ova travka ili ova biljka, jer Mediteran je to, to su te aromatične trave, međutim ništa od toga. Onda na kraju dolazim do tako neke još neverovatnije ideje da je možda tu blizine neka kelija pa da neki kaluđer kadi. Međutim, to je divljina, nema nigde nikoga. I to nestaje u roku 3 minuta. I potpuno nestaje. I tek tada se ja osvešćujem u stvari da je to bio Boži dar. Znači, na Svetoj gori toga ima. Ima i van, ali tamo je osveštano mesto, to se doživljava. Ipak, ne ostajem na Svetoj gori i vraćam se u Srbiju, upoznajem neke Grke, Australijance, koji su mi pokazali neke fotografije sa njihovog puta po balkanskim manastirima. Ja tu vidim visoke dečane, bratiju, manastir, zidove. U to vreme baš u Filoteju bilo neko ugrađivanje centralnog grejanja, buka, gomila poklonika, ma sve, samo ne ono što sam ja zamišljao o Svetoj gori. Opet da uđeš u keliju kod nekog starca, to je jako teško, pre svega ne znam grčki. Ja zapravo odlučujem, znači kažem sebi, pa čekaj, evo, i u toj Srbiji, znači isto onako monasi kao na Svetoj gori, pane, rase, sve to, ja kažem, pa ja idem tamo. Odlazim, nađem vladiku Artemija tadašnjeg sa velikim bratstvom, to je bio jedan veliki pokret monaštva u to vreme, to stradanje veliko našeg naroda. Uvek kad je stradanje, čovek se više približava duhovnom životu, tada je bio ogroman polet ka monaštvu, mladi ljudi su spoznavali ispraznost ovog života, da život vredi manje od pakle Malbora, manje od pakle Morave. I u takvim situacijama duša žedna i gladna neba, besmrtnosti, viših životnih vrednosti se lakše odluči za monaštvo. Danas, nažalost, je to potpuno palo, muškarci više neće, kako ono kaže Ava Justi, neće Srbiju monahe. Žene hoće još uvek, žensko monaštvo još uvek je jako, žene su zapravo u srcu i mi vrlo lako pređemo u racionalno, dok je žena pobožnija, žena više osjeća, ona treperi duhom više od nas i danas je taka situacija, neće Srbiju monahe. U to vreme, znači ja dolazim, u manastiru Dečani je bilo od nas 13 i ja još kad sam došao bio i u manastir Svetog Tihona Zadonskog, ja sam odlučio da se više ne bavim ikonografijom. Jer mi je činilo mi se isuviše uzimala energija, ja sam teo potpuno se posvetim molitvi. Ja sam teo potpuno se posvetim isihazmu. Znači umno srdečnoj molitvi. Isključivo. Ništa više. No, ne dade Bog. Nije mi dao taj biser, dao mi ovaj, po mom mišljenju, prosto ne smijem da kažem, ali malo manje sjajan, ovaj najuzvišeniji. Za isihazam se biraju samo najjači, najčistiji, najveći, najmoćniji, najhrabriji i njih je samo nekoliko u mnogo, mnogo generacija, ali slava Bogu i za njih, jer njihovim molitvama se ovaj univerzum održava. No, meni je Gospod dao da ipak uspevam da i sačuvam umno-srdačnu molitvu, određeni broj brojanica noću i danju i ne uspevši da izdržim, ja sam ipak se vratio mojim bojama, no došavši u Dečane, ja ponovo, po drugi put pokušavam da pobegnem od ikonografije, ne govorivši nikom ništa, iako sam onako malo šašavo počeo da slikam na jednoj dasci ovoliko, znači jedno 50 sa 50, sam počeo da slikam nerukotvoreni obraz Hristov, čije sam oči volao da gledam, i ja sam to vucarao
do Atine avionom, pa na Svetu Goru, pa ovamo, pa onamo. Nisam mogao da se slobodim njega, niti on hteo da se slobodi mene, izgleda. I ja to sve sakrijem, stavim pod krevet u moju keliju, nikom reč nisam rekao da se ja bavio ikonopisom. Ja sam u to vreme bio ložač, ložio sam, pravo sam sudove, u štali nikad nisam radio, ali sam radio u kotlarnici. To je bilo dovoljno, jer smo od velikih pravoslavnih Srba u to vreme iz Trepča dobijali najgori mogući ugalj za džabe, koje mora da se puni i prazni najmanje 6 puta dnevno, prepun smrdljivog sumpora i pepela, tako da sam bio garav, prljav, ali sam bio najsretniji u životu. U toj kotlarnici, sa molitvom, najjadniji, najbedniji, najniži, tu zadnji došao, neki iskušenik iz Amerike, neki ćutolog, ti su mislili sam malo, ja tako, jer sam zaista ćutao, godinu dana mi je trebalo se oporavim od Amerike. Sećam se sadašnji arhimandrit Sava iguman, moj voljeni brat u Hristu i prijatelj i sve, tada je bio zamenik igumana Teodosija, današnji vladike Teodosija Raško-Prizrenskog. On je tada i sve snagi učio engleski jezik i obradovavši se, kad je čuo da dolazim iz Amerike, želeo da pričamo na engleskom. Ja sam rekao, oče Savo, ja ne mogu na srpskom da pričam. A kamor je na engleskom, odvratan mi je taj jezik i sve ono kroz što sam prošao, naravno danas tako ne mislim, ali mi je potrebno bilo, on je hteo da ima jedan brzi kurs učenja engleskog, a meni trebao brzi kurs zaboravljanja engleskog i moje prošlosti, tako da ničeg time nisam hteo da se zamaram i radio sam u kotlarnici, ustajao sam oko pola četiri, da bi u četiri već bilo toplo, da naložim, da izbacim taj pepeo pun smrada i sumpora, bio sam sav garav, na kraju se uopšte nisam kupao, samo sam prao šake i lice, paš da ljudi ne kažu vidi ovoga, ali nikad mi u srcu praktično možda nije bilo lepše, toplije, dok sam gurao tako u lice, dok sam ložio, dok je sve ono prštalo one varnice, ja sam bio kao na nebu, Gospod je često dolazio da me poseti, vrlo često se po mom licu pravilo blato od mojih suza i tog pepela, ali naravno su to bile suze radosnice, suze, pa i radosnice malo reći, radosnice kad ti se rodi dete, ovo je kad se rodiš ti, plačeš kad si se rodio od sreće, a sada zreo, kao zreo čovek, po drugi put se rađaš iz svoga mrtvog starog čoveka, rađaš se u novog živog i pamtim to vreme, no ne dade mi Gospod da se oslobodim njegovih očiju, ne dade mi da se oslobodim ikone. To je bilo mnogo jače od mene jednoga dana. Prosto nisam hteo, ali ruka je krenula, izvukao sam onu ikonu ispod kreveta, otvorio je i to je bilo to, to je bilo završeno. Prosto mi je rekao, slušaj ti mali, nemaš ti više kud da begaš, ti si tu da budeš ikonopisac. Ja sam rekao, neke blagosloveno, Gospode moj voljeni. Otišao sam kod Teodosija, tadašnji iguman, rekao, hoće Teodosije praštaj, ali imam nešto ti kažem, ja sam inače nekakav ikonopisac, početnik. Poželio, da, mislio da ja tako nešto fantaziram. Pošto sam već jedno skoro više od godinu dana bio samo ložač, perač sudova i tako, presretan zapravo. Ja kažem, pa imam nešto da vam pokažem. On kad je vidio, on se već je promenio mišljenje, kaže, ajde, kaže, ovo. I onda mi organizuje jednu malu sobu, koja je u stvari bila vladikina soba. Ona imala je da ceo jedan zid u staklu i to je bila praktično jedina prostorija gde sam ja mogao da slikam. I kaže, tu ćemo ti napravimo, naravno ne za stalno, jer ja prelazim u tu njegovu sobu, on ne dolazi još sledećih mesec dana, ja završavam tu ikonu. Pokazuje mi ocu Teodosiju i on kaže, brate Aleksandre, ti si od danas dečanski ikonopisac. Ne mogu da kažem da sam se obradovao ili nisam, u svakom slučaju rekao sam neke blagosloveno, oče. I tada smo organizovali jednu od soba koja je bio dečanima, a to je soba u onom glavnom konaku, kad se krene s leve strane, to su bile gostinske sobe i tu smo izbacili sve napolje, organizovali smo naš prvi dečanski atelje, sam bio prvi sam. I tu počinje moja prava borba zapravo u životu, pravi onaj hvatanju koštac sa ikonom, zaista sad to počinje, više nema kud, i dobijem prvu narudžbinu za jednu malu grobljansku crkvicu za kapelu, mislim da se to zvalo selo Piskote na ulazu u Đakovicu, to je još uvijek bilo na iverici sa šlag metalom, posle toga nikad više nisam radio sa šlag metalom kad sam vidio kako oksidira, i to molim svakog ikonopisca da koristi što čistije i što dragocenije materijale, samo čisto zlato, samo čiste pigmente, kvalitetne, dobru dasku, one fazone što mi gledamo tu nešto premazano asfaltom, katranom, na nekim daskama, izlupljeno, izudarano kao fol staro. Ne, mi moramo da slikamo ikonu kristalno svežu i čistu, a vreme onda neka da svoje. Ta crkva je pretrpela jednu od prvih napada šiptarskih terorista, bila je zapaljena, uništena, ali ikone začuda nisu izgorele skroz, bile su samo opaljene, one su posle toga donete i tako opaljene, polu izgorele, su meni moje možda najdraže ikone u životu.
jer su preživele, jer me oči tih svetitelja gledaju i dalje, onako taj moj naivni, oštri, bez onih lazura, ali ipak su to te oči koji su me gledale, koji su preživele to, i to je velika dragocenost našeg manastira. Ne znam šta je kasnije bilo sa time, ja sam Dečane napustio 2005. to ću pomenuti zašto. Tada zapravo nastaje jedan plodonosan rad uz Božiju pomoć, uz blagoslov svetog kralja Stefana Dečanskog, igumana Teodosija. Ubrzo izgrađujemo novi atelje na ekonomskom imanju, pretpostavljam da su mnogi već u međuvremenu i bili na našim slavama, tamo spavali. Zaista taj atelje dizajniramo i na jednom zaista svetskom nivou, tako da je kasnije otac Teodosije i njegov zamenik Sava Janjić sve najviše delegacije, pogotovo posle rata, kada su dolazili tamo raznorazni mešetari, svakojaki likovi od raznoraznih visokih političkih funkcionera preko tako nekih vojnih funkcionera do nekih potpuno sumnjivih likova, ali tu su zaista svetske face tu dolazile. Prvo, znači, što im je bilo pokazivano, to je bila naša predivna Dečanska crkva, a zatim odmah su ih vodili u atelje, što mene beskrajno nerviralo. Ja sam se trudio iz petnih žila da napravimo jednu galeriju da bi ti ljudi dolazili, no eto, tako je to bilo, da oni tu vole da dođu. Ti likovi koji su zapravo i doveli do toga da mi izgubimo to Kosovo, to su bili naši okupatori. Mi smo njima tu trebali, jel da, da izigravamo nekakve bele mečke, kako mi slikamo ikone, da to njima bude neka egzotika. Ali ja sam morao da budem pokoran, naravno, upravi manastira i ništa. Ja sam čak nisam ni pokazivao neku ja neprijateljstvo prema tim ljudima, daleko od toga. Ja sam shvatao da su to ljudi kojima treba apsolutno pokazati plemenitost naše vere, našega roda. Ti ljudi, slobodno mogu da kažem, svi koji su to dolazili su bili zaprepašćeni, zadivljeni time što smo mi tamo radili. Mi smo zapravo bili u to vreme apsolutno ambasadori našeg naroda, naše vere, naše ikonografije. Tada smo ispekli zanat više nego što smo ikada mislili da ćemo, jer je otac Teodosije apsolutno rekao, vi primate sve narudžbine koje ćete dobiti, a to je značilo da smo prvih jedno 3-4 godine radili od ujutru do uveče. I onda posle jedno 4 godine, kad smo već hteli, ne hteli, ispekli zanat, ja sam shvatio da ja više nisam monah, nego da sam ikonopisac, što zapravo nisam hteo, jer mi je beskreno falila molitva. I ja sam u jednom trenutku rekao, oče, ja više ne mogu da radim posle dva, jer ovo gubi svaki smisao. I ta ikona, bez obzira koliko je savršeno urađena, ona više nije ta ikona, jer ona nema molitvu. Ja nemam molitvu. Ikona bez molitve nije ikona, ona može biti samo uspešan umetnički rad. Nemojte da se zanosite ko slika ikonu, ko vaja ikonu, ko duborezi ikonu, ko radi ikonu mozaiku, ukoliko je radi samo kao umetnost i vid kojim će zaraditi novac, usuđujem se da kažem, bolje da to ne radi. Nego da živi koliko je god moguće molitvom, da bi na taj način ta ikona propevala, progovorila, promolila za ceo svet koji dođe i bude stao ispred nje. Inače, doći ćemo ispred nje, divit ćemo se neko vreme i posle pola sata ili manje, postaće nam dosadno, okrenut ćemo i otići ćemo. To je moj savjet, moguće da nisam u pravu, ali eto, ja prosto imam tu slobodu to da kažem. Otac Teodosije ima razumevanja i daruje taj blagoslov, tako da mi radimo samo do dva, ali smo već toliko ispekli zanat, tako da više nismo gubili vreme u smišljanju rešavanja raznoraznih ikonopisačkih problema, već je to samo išlo iz nas. Kao što sam i rekao, kao što čovjek kad dobro nauči da vozi auto, on kad je išao od kuće do posla ili od posla do kuće, on više ne zna kuda je, kojim ulicama išao, ni šta je video. Samo zna da je bezbedno stigao od kuće do posla. Jer je to savršeno postalo deo njega. E sad, ovo je naravno banalni primjer. No kada ti savladaš tehniku i kada primiš Duha Svetog u sebe jednim čistim hrišćanskim životom, onda Duh Sveti slika kroz tebe i ta ikona stvarno ta. Tako da smo mi onda uspjeli mnogo bolje ikone da prikazujemo, možda nam je trebalo malo više vremena da ih odradimo posle porudžbine, ali su ljudi definitivno bili mnogo više zadovoljni tim ikonama, jer je iz tih ikona sada uz našu veću molitvu, jer naravno da bi ja posle dva sata pohrlio u keliju i molio se bez prekida do pet ili šest kad su mi bile večernje molitve, znači malo čitajući Sveto pismo i psaltir i odmah uzimajući brojanicu u ruku, jer sam dobio blagoslov već vrlo brzo posle monašanja, da mogu kompletno svoje pravilo da zamenim isihastičkom molitvom uma u srcu, koja mi je beskrajno pomogla u životu i koja je samit, špic, vrh moga života, a odmah zatim slikarstvo. I tada u tom periodu stvarno smo ostvarili nešto. Postala ta neka Dečanska škola, naravno ništa to sad specijalno, ne znam na nivou kao su recimo Burazijska kerija na Svetoj Gori ili Pahomej ili Danileji, ali je to za naše uslove zaista
dostigla neki nivo, tu je naravno došlo druge bratije koji su naučili da slikaju, otac Serapion, moj brat u Hristu, jeromonah, koji je izuzetan ikonopisac, naročito minijaturista, ja nikad nisam mogao pošto moje oči su slabe. Onda tu dolazi otac Ilarion, koga svi znate, naš beograđanin, divni, Rastko Lupulović, bivši veoma talentovani mladi glumac koji je mogao da bude sada u vrhu našeg teatra, kao što su njegovi tadašnji prijatelji postali u vrhu teatra i filma današnjeg. On svoj život predaje Hristu i postaje jako dobar ikonopisac. I onda je tu još drugi bratije bilo koji su slikali, koji su učili pozlatu, koji su učili pripremu daske. To je postala jedna izuzetna, jedna kompletna radionica. Nekako Bog nam je dao i Sveti kralj. Imali smo dole prostorije, gornje prostorije, mi smo imali interfone. Znači, kad nam koja ikona zatreba, javljali smo dole da li treba da bude polirana ili stara pozlata. Ljudi su jako dobro radili, naravno, monasi. Mi smo gore slikali, imali smo naravno tu i duhovnu muziku smo slušali, imali smo jedan mali prostor za primanje gostiju, tu su dolazili raznorazni ljudi, mi bismo njih tu ugostili, pričali bismo s njima, bili bi kulturni, bili bi puni ljubavi, makar je tu dolazilo i Kineze, i protestanata, i Jevreja, i Rimokatolika. Mi smo svima pružali ljubav, to je bila jedna ljubavna radionica, ne toliko ikonopisačka kao ljubavna radionica. Mi smo tim ljudima se trudili sve snage i te preporučujem toplo svima u našem rodu da svi budemo ambasadori našeg naroda, naše vere, jer smo na jako niskom rejtingu u ovom svetu, ne zato što iz neke teorije zavere što smo mi ne znam mnogo dobri, nego zato što smo baš naprotiv, što smo mnogo otpali od onoga kakvi bismo trebali da budemo. Znači, uz Božiju pomoć da postanemo bolji, da pokažemo ovom svetu šta mi imamo da damo ovome svetu. Mi mnogo imamo da damo ovome svetu. Imamo ono duhovno što on nema. Oni nama neka daju mašine, a mi ćemo njima da damo besmrtnost i duh. Da mi njima budemo duhovnici, a oni nama tehnički pomoćnici. Nažalost, oni su nama postali tehnički duhovnici, a mi njima roblje. I tako je to teklo. To je bio jedan predivan period od 12 godina, kada se formirala ta jedna dečanska škola. I sada bih pročitao jednu pesmu, koja nije toliko povezana sa ikonopisom, ali malo oslikava dečane te, čini mi se, 2003. godine. Pogled u planinu. Jesenja prohladna vlažna noć, kukuvija, sova i buljina pakuju mrak i šumski vetar pod krila. Uz poneki uzvik, zvižduk ili smeh bezbrižnih NATO vojnika, tenkovi oko naše kuće već 600 dana bruje bez prestanka. Kroz tešku i gustu maglu visoki dečani kao stub usamljeni nečujno plove na nebo. Za te stare mramorne zidove držim se ja, biće već 10 leta, rukom ne već više mladom, ispunjen bolom, radošću i nadom, daleko od vreve, još dalje od sveta. Dao mi Bog da slikam, pišem, pevam, ali to je sve pepeo, prah i zemlja. Ja bih od vrhovnog uma bestelesnog duh večnog života da primim. Menjam sve darove i radost ovoga života za jedan zrak svetlosti nestvorene, što sija iz bisera mnogocenog, iz riznice netruležne sa onoga sveta. Kroz tešku i gustu maglu visoki dečani kao stub usamljeni i ove jesenje prohladne noći da tiho otplove na nebo, reci, o Gospode, da li će moći. Stoga te poštujemo i tiho ti vabimo. Moj život u Dečanima se završava, nažalost svih nas. Kako se završava? Tako što moja davna čežnja, još sa Manhattana, iz Brooklyna, ne iz Dečana, još pre odlaska u Pensilvaniju, manastir je bila zapravo, jer ja sam 7,5 godina se bavio transcendentalnom meditacijom. Nažalost, na taj poguban način, ali ipak sam naučio da poniram u sebe. I to mi je bilo beskrajno važno. Jer ipak to poniranje u sebe je beskrajno važno. Da tamo nađemo Boga. Ne tako kao što Aristotel rekao i Rimokatolici, da ga nalazimo u prirodi i to, ali je mnogo bitnije da ga nađemo u sebi. Ja sam na taj jedan vrlo riskantan način
naučio da poniram u sebe i samo sam u stvari zamenio prokletu mantru, tako da nazovem, jer mi je mnogo krvi popila, nebeskom mantrom, ako smem tako da se izrazim, a to je Isusova molitva: Gospode Isuse Hriste, Sine Božije, pomiluj me grešnog. I vrlo brzo ja doživljavam zapravo punoću i dubinu isihazma kao takvog, potpuno neobično. Na početku, umesto na nekoj sredini, na kraju, obično kako se to dešava u monaškom životu, prosto me tako Gospod pozvao i ja zaželim odmah još na Manhattanu odlazak u pustinju, naravno gutajući svete oce i žitija svetih, ali naravno, budući ipak dovoljno razuman, shvativši da to naravno pogubno odlaziti u pustinju i samoću tako rano, ja sam prošao nekih 15 godina opšte žića i imajući ogromnu čežnju za pustinjom, jednom prilikom, to je već bilo malo i, da kažemo, neposlušno, malo je bilo i bez blagoslova, jednom prilikom, budući nabavljač za manastir, otišao sam, ne znam nije van manastira, nešto da nabavim, i u tom trenutku sam dobio poziv od jednog mog brata u Hristu, monaha, oca Klimenta, koji je u to vreme živo iz manastira Crna Reka u pustinji gore, na sat vremena hoda u keliji svetoga Siloana Atonskog, koji je osnovao zajedno sa ocem Avrosijem, jeromonahom, koji je danas naš divni molitvenik Isihasta na Svetoj Gori u Hilandaru. On je isto ikonopisac, otac Kliment, bio, i on mene pozove, kaže: oče Arsenije, da li bi mogao da dođeš gore kod nas u pustinju, da mi pokažeš malo tako neke zake, jer ja još uvek se trudim na tome, a meni mnogo znači ikonopis u pustinji, da se prosto i vreme skrati, jer, znate, nije lako moliti se. Molitva je najteža. Sve je lakše od molitve. I kopati, i orati, i slikati, i ne znam šta raditi, spasavati ceo svet, ali je molitva najteža, ali je najslađa. Ja kažem: dobro, mada sam čuo bio da on nikoga ne prima, on je bio monah tvrdokova. Kaže: ja sam pustinjak, ja ne primam nikoga ovde. Šta ima da dolaze ovde da me gledaju? Šta ima da me gledaju? Ako me gledaju, ja više nisam pustinjak. Onda ću već da se nameštam, da izgledam, aha, čekaj, da li mi brat da dobro stoji. Znači, tu se gubi, nema više. Naravno, ja sam odavno potpao pod takav jedan uticaj, ja to čak se i snimam. Ali, ja ipak blagodarim Bogu što me taj čovjek zove tamo i odlazim peške od manastira Crna Reka, još sat vremena hoda gore u planinčinu, pustara totalna, nema ništa, predivna priroda, ona srbijanska bukova šuma, ona, nigde one lepote nema, nigde one velike bukve i ono lišće opalo što miriše na detinjstvo, onako, i ona mahovina, jedan potpuno drugi svet. Ja onako idem peške gore, nešto sam malo poneo materijala, odlazim gore kod njega u tu pustinju, u tu divljinu, u tu lepotu, i nije mi trebalo duže od jednoga dana, ostao sam tri, kako sveti oci kažu da ako ti nešto unosi nemir, ako te nešto koleba, znaj da nije od Boga. Od Boga je uvek totalni mir, totalna rešenost, totalni spokoj, a ovo je bilo puno nemira, puno kolebanja, šta više, imao sam ekstra sistole, preskakanje srca sam imao od te napetosti da moram da krenem u pustinju, a znam da me neće pustiti, da bežim nije dobro, znam da je propast kad se ne ide po blagoslovu, i ja odlazim gore i posle jednog dana ja shvatam: pa gde ćeš ti, čoveče, pa vidi šta imaš ovde, tu lepotu. Pre duše bilo je leto, kasnije kada sam dobio taj blagoslov i kada sam osvanuo jednog januara, shvatio sam šta je gore na 1300 metara, ali tada je bilo kasno, mada ne žalim. I ja posle ta tri dana uopšte ne odlazim u Dečane, ništa me ne zanima, ja sam bio kao lud. Odlazim pravo u Gračanicu, tamo je bio vladika Artemije, naravno više nije mogo biti u Prizrenu. Ja otvaram njemu svoje srce i kažem: vladiko, takve i takve stvari, ja više ne mogu uopšte žiti. Ja prosto više ne mogu, ja razmišljam o Svetoj Gori i o svemu ovome onome, ali ja sam našao jedno mesto za sebe, ukoliko vi blagoslovite. On kaže: gde je to? Ja kažem: to je u pustinji manastira Crna Reka, gde se nalaze otac Kliment i još jedan monah. Na jednom drugom brdu su bile njih dvojica. Naravno, ubeđen da me neće pustiti, no on me gleda, gleda: imaš blagoslova Čarsenija, mi se poznajemo dugo, imaš blagoslova za pustinju. Moj najsrećniji dan u životu je bio kad sam se zamonašio. Znači, tolika radost, ja vam to ne mogu pisati. Ja sam goreo tri dana. To se možda može porediti samo sa onim prvim pričešćima posle onog grešnog života. Ali možda najsrećniji po redu drugi dan je bio kada meni tadašnji episkop blagoslovio odlazak u pustinju. Te cele noći apsolutno naravno nisam mogao da spavam od uzbuđenja. I on je rekao: imaš blagoslov? Mislim da je tada ili već koliko to popodneva pozvao Crnu Reku i rekao je, najavio se tadašnjem gumanu Nikolaju, rekao je: otac Arsenije dobio blagoslov za pustinju, da mu izađete u susret i da se izgradi ispostnica tamo gde on bude pronašao mesto uz pomoć ta dva monaha koji žive gore u pustinji i poznaju lokalitet. I tako to kreće, naravno da u to vreme ne mogu da slikam,
Taj rastanak sa dečanima je bio bolan, jer moja želja je bila kao potpuno normalna i prirodna da ja budem nedaleko od svog matičnog manastira Dečani. I to bi bilo u tim brdima da se nalazi gore iznad one kisele vode, u brdima tamo Prokletija, u obroncima Prokletija, gde su one beskrajne šume Pitomo Kestena, gde je bila isposnica Svetog kralja Stefana Dečanskog, jedna predivna tvorevina, gde taj naš veliki list naše gore, veliki čovek našeg groda, posle bitaka koje je morao da vodi kao kralj, odlazio da se moli Bogu i da se kaje što je morao da proliva krv. Da vidite vi to Orlovsko gnezdo gde je on odlazio, kralj, jedan od najmoćnijih kraljeva tada u Balkanu, da kaje svoje grehe jer je morao da brani otadžbinu. A zato je došao u konflikt sa svojim sinom carom Dušanom, jer nije teo da har, nije teo da osvaja, samo je branio svoje teritorije i zato je dobio reol, ne od naroda, nego od Boga. Tako da bilo je potpuno prirodno da ja odem tamo, ali posle rata na Kosovu to je bilo nemoguće, jer bi me u roku od 24 časa ubila ta dečica albanska koja skupljaju to kestenje, pitomo za jelu. I ja sam samo iz tog razloga morao da pređem, ali nedaleko. To je u vazdušnoj liniji od kosovskih granica, severno Kosovo, bilo možda samo kilometar jedan. Tu u blizini iza trećeg planinskog venca je već bio manastir Gorioč, no ja dobijam ovaj blagoslov i sa velikim bolom se ja sada pozdravljam sa svakim bratom ponaosob, tada nas je bilo blizu 35. Kod svakog odlazim u keliju, molim za oproštaj i objašnjavam da niko ne pomisli da odlazim iz Dečana zato što mi je nešto tamo smetalo. Naprotiv, ja sam u Dečanima odrastao kao monah i kao čovek, ako ikada, ali sigurno ne. Ali ono koliko sam mogao da postignem, ja sam postigao u Dečanima, u tom jednom ozbiljnom manastiru, sa tom divnom bratijom, sa našim divnim tadašnjim igumanom Teodosijem, koji je bio vrlo strog, ali koji nas je sve jako voleo i čuvao i štitio, koji nam je pomagao. Mi smo imali jedan jako ozbiljan tipik i sve je to bilo divno. Dobro, bilo je tu nekih koji me nisu razumeli, ali sve to posle bilo izglađeno, jer su duboko shvatili da to nije bio nikakav moj hir, nego zaista odlazak u jednu krvavu borbu, koja se ispostavila da je bila apsolutno takva. I ja, konačno, posle izgradnje od nešto malo od godine dana, odlazim u tu pustinju, naravno i tamo izgrađuje jedan mali atelje, sve po uzoru na Dečane, sve samo minijaturno, to je bila jedna kućica od 38 kvadrata, sa krovnim prozorom, i tu nastaje moj život od 5 godina, koji je naravno bio posvećen na prvo mesto molitvi, umno srdačnoj. Tu sam još više smanjio čitalačke molitve. Tu je samo brojanica, nisam je doneo ovde, moja brojanica koja je već skoro 20 godina stara, ona vrsta od krupnih onih čvorića što je prave. Ja mislim da je, tu su neke sestre tamo negdje centralne Srbije pravile, skro zamašćena, potpuno kao da je maltene izlakirana ili namazana nekim voskom, od stotina hiljada okretaja ljubavnih vapaja moga srca preko te brojanice, a odmah zatim posle tih ljubavnih vapaja preko brojanice, ta čežnja se prenosila na četkice, na boje i na slikanje ikona. Mnogo je tu bilo demonskih napada. Toliko su mi smetali u ikonopisu da bi to bilo potpuno neverovatno. Imao sam neverovatne smetnje, naročito me udara na lakiranje. Naslikao bi ikonu i posle kad bi lakirao, to bi se sve upropaštavalo. A potpuno sam isto radio, znači, savršeno razrađenom tehnikom od prethodnih 12 godina i više, koji sam razradio u Dečanima. Znači, gore je bilo prosto nevjerojatno da sam ja razbio glavu i razmišljao kako je to moguće. Sve isto, pa mi dolazilo na pamet, da li je moguće zbog te nadmorske visine, kje to veze ima. Sve sam radio kako treba. Tako da sam se dovio, pa sam tu nalazio neke nove tehnike i tako dalje, pa me onda napadao na razne načine. Samo da me spreči da slikam, naravno tu dolazi moj životni problem sa kičmom i tako dalje i tako dalje. Gde više nisam mogao da slikam, jer nisam mogao da sedim, nisam mogao da držim ruku, počeo sam da gubim desnu ruku, pojavio mi se izraštaj između petog i šestog pršljena, Gospod je dopustio to, da ja gubim desni nervus brachialis i desnu ruku, da ne mogu da slikam. To je neverovatno bilo. Znači, isključivo na to je išlo da me omete u slikarstvu. Ja sam do kraja slikao u krvavim bolovima. U takvim bolovima da to bilo neverovatno. I naravno u strahu. U samoći i kad krene bol od koga više ne znaš da li te boli kičma, ruka ili si ceo u nekoj jednoj bolnoj auri i kada napada užasni strah tamo da nikoga nema, da sam samo ja sa svojim gavranovima i sa svojim jastrebovima, te ikone su bivale najlepše. Te ikone su bivale ubedljivo najlepše. U tim najstrašnijim bolovima, u tim najstrašnijim borbama i tim strahovima, što je za moju egzistenciju. Jer đavo je toliko perfidan da ima načina da uđe u naš centralni sistem i da nas ubedi da sve što radimo da je besmisleno, da je promašeno i da nas uvodi u očajanje.
ne bili digli ruke od svega, a on ima veoma razvijene tehnike kako da nas ubedi da smo mi propali, da ništa ne vredi i da jednostavno dignemo ruke od svega i od sebe, odnosno na sebe da dignemo ruke. I to je bila zaista borba, kažem, pamtim te ikone, no nikada ipak nisam bio zadovoljan sa likom svoga Hrista. Mislim da mi je trebalo 20 godina slikanja, ne znam koliko ikona Isusa Hrista, da sam, mogu da kažem, možda zadovoljan, a o tome ću malo kasnije. Tako da u to vreme počinjem, ja sam u stvari počeo da pišem pesme i ranije, tako nešto kao pomalo, i onda počinjem da pišem te pesme u Brooklynu, zatim nastavljam u Pensilvaniji i u Visokim Dečanima. Ne mogu da kažem najjače, najbolnije, ali najdublje nekako u tom nekom bolu su zapravo bilo u pustinji. I tad zaista nekako sam sebe vidio kao nekakvog pesnika i slikara, naravno ništa sad tu ne znam šta, ali prosto taj dar koji mi je dat, ja sam teo da ga iskoristim, teo sam da ga umnožim. U to vreme u pustinji sam napisao jednu pesmu koja se zove Pesnik i slikar. Ove pesme u pustinji koje se zovu Pesmene priče o duhu, to je ta druga pesmarica, 150 pesama, a tamo ne znam na kojoj počinju u pustinji. Znači, jedan deo je još uvijek u Dečanima, a jedan je deo u pustinji. I te pesme nisu više tako raspevane, tako u rimi kao ovde, nego više su tako u nekom bolu, više u nekoj metafizici, tako da nisu možda tako raspevane i tako rimovane, ali su po meni, čini mi se, tako pune neke emocije koja možda oslikava u to vreme neko moje stanje u pustinji. Pesnik i slikar. Pesnik i slikar slična su bića. Obojica žele doživlje svoje duše, da zaustave za tren, njegov da uhvate sen, samo što jedan pesmu svoju boji sa rečima, a drugi piše sliku bojom i svetlima. Svaki drhtaj duše, pomisao i svet celi, obojica bi u svoje srce da smeste hteli, pa odande polako da iznose svaki kao dragulj, prečišćen, pretopljen utisak svoj na papir beli. Muka je najčešće njihova velika i teška, jer slabo je ljudsko biće, nemoćna duša, da iznese oblik i reč iz sebe kako bi htela, jer svet je ovaj ipak pun svake rugobe, a ona guši i briše lepotu što ne bi smela. Pesnik i slikar bića su slična i bol njihov je sličan što ponekad do neba stiže, ali kada se obojica nađu u jednoj duši, onda sliveni bol taj ume sve pred sobom da ruši. Pesnik i slikar slična su bića, nogama hode i žive na ovoj prašnjavoj zvezdi, ali s molitvom u srcu kada sve prođe, tamo gde samo duh večne slobode sme i ume da jezdi. I tu se otprilike završava moj život u pustinji i ja, budući već teško bolestan od kičme, od zglobova, jedan svileni beogračić u toj pustinji nije izdržao više od 5 godina. Ja odlazim u Crnu Goru, malo tu tražim i konačno se nastanjujem u manastiru Ostrog, gde sa velikim blagoslovom Svetog Vasilija Ostroškog, blagoslovom njegovog visokog presveštenstva mitropolitan Filohija i ljubavlju našeg starešina oca Pavla, protosinđela, ja dobijam atelje, koje, moram da kažem, više nije ikonopisački atelje. Ja više sada ne primam narudžbine ikona, nego sam se posle više od 20 godina usudio da pokušam da nađem jedan novi žanr. Budući bolestan, više ne mogu da ništa dižem teže od 2 kg, jer imam šrafove i pločice i titanijumske diskove u mom vratu. Znači, ja više ne mogu da baratam sa drvenom daskom. Sad jedino mogu da radim na platnu, a na platnu se ne može skoro raditi, gotovo da se ne može raditi tijačanom temperom. Ja prelazim na temperu, naravno, ali akrilnu temperu. Pa ne samo to, nego se usuđujem da pokušam da napravim, što sam odavno čeznuo, i ovo uopšte nije neka promocija svega toga, jednog dana možda će doći do toga da vi svi date ocenu toga, pokušavam da napravim jednu sintezu moderne umetnosti, odnosno moderne, a zna se koja je moderna, moderna je period slikarstva u Evropi, prvog polovine 20. veka, gde su moji omiljeni slikari, naravno, Paul Klee, Kandinsky, Gustav Klimt i mnogi drugi, tog tipa, gde ja vidim u tim dušama veliki vapaj i čeznuće za višim svetovima, za jednim gađenjem nad ovim svetom, naročito nad nacizmom u to vreme koji nastaje i guši u to vreme Bauhaus, koja je bila jedna divna napredna kuća umetnička u Nemačkoj, koja je bila prepuna mladih ljudi
koji su čeznuli za umetnošću, jer nažalost oni nisu poznavali pravoslavlje, a svaka prava umetnička duša, ona u stvari u svom aktu, u stvari vidi na neki način neku vrstu religije, što je pogrešno. Znači, umetnost ne može biti religija, umetnost samo može biti nadahnuta religijom, jer religija je nešto posebno, duhovni život. Ali, kažem, ja sam uživao gledajući te ljude koji su se trudili, pogotovo Paula Klea, koja je, mislim, to je zaista nešto najnevinije, najdivnije, iako će svako da kaže, šta je ovo, može svako dete, ne može. Taka jedna čednost, taka jedna nevinost jednog nemačkog Jevrejina i Kandinskog, jednog pravoslavnog Rusa koji je vrlo bio u tome, jednog Maljevića sa njegovim suprematizmom, sa jednim lascivnim Gustavom Klimtom, ali koji je bio duboko baziran u ravenskoj vizantijskom slikarstvu i mozaicima, naravno izuzevši one njegove pornografske momente koji su i dalje negde bivali nekako čedni, nekako pokušavanje vraćanje nekog u tu antičku lepotu, mada ima pornografske ove crteže, ali nikad na slikama nije i to nije ni trebalo da prikazuju te njegove crteže, jer on je tu čovjek samo vežbao. Ono što je zaista prikazivao, to je bilo vrhunski, mada je on vukao još od Whistlera, znači od onog Amerikanca koji je radio u Parizu u Engleskoj, jedan divan isto, koji je bio nadahnut japanskim slikarstvom. I ja sam negde zaželeo, naravno ja ne mogu uopšte se porediti sa njima, pošto ja nisam ni akademski slikar, ja nisam nikakav slikar zapravo, ja sam samo jedan priučeni naivac, ali se usuđujem da pokušam da napravim jednu sintezu, ovde čak ima neki koji su to videli, moderne umetnosti i ikonografije, ali ne u smislu nekog deformisanja ikone, nego samo jednog blagog novog dodira ili nešto što je uopšte nije ikona, nego je samo jedna metafizička slika koja nosi jednu pravoslavnu duhovnu poruku. Znači da je vrlo često, odnosno skoro svuda, znači motiv krst u bilo kojoj formi i raznorazni simboli, naravno simbol hrama, daljine i tako dalje, već ne nalazim u to. I tu se usuđujem to da radim i tu sam se usudio da uradim jednu Hrista što me odavno vuklo na 1,70 m na platnu, da uradim jednu Hrista monohromatski, znači isključivo plavim tonovima. I da potpuno pustim na slobodu moj plavi bol. Moj plavi bol, da me zaboli duboko i da naslikam tog plavog Hrista, da sam se usudio i da su već tu sliku videli i monasi, i sveštenici, i mirjani, i episkopi. I posle moje velike strepnje i straha, niko od njih nije ništa rekao loše. A najveća potvrda i meni velika radost je, pošto je ta ikona, ipak mogu da kažem ikona, učestvovala na jednoj grupnoj izložbi u Nikšiću u maju i tu je bio prisutan na moje veliko zadovoljstvo i opet na strepnju njegov visoko presveštenstvo arhijepiskop Ambrosije, to je rektor Duhovne akademije u Petrogradu, koji je vidio tu sliku, tu ikonu, i jako mu se dopala, on je to fotografisao i stavio na sajt. Ovo opet nije, da kažem, promocija nečega što ja radim. Ja garantujem da, bez obzira što imam više od 20 godina iskustva, gledajući ove radove, ovde 95% ljudi su bolji tehničari od mene. Znači ja samo pokušavam nešto sebe na neki način da prosto neku svoju utehu da dam i da pokušam nešto tako što sam rekao, da pokažem ovome svetu da je pravoslavlje jako široko i da možemo da se usudimo da je u pravoslavnoj umetnosti posle dugog niza godina potvrde od crkve da smo bili na pravom putu, da se ne usuđimo nešto na početku da radimo tako, da pokušamo da damo neki svoj izraz ukoliko je Božja volja. Jer ako pogledamo malo bolje u istoriji umetnosti vizantijskog slikarstva, od recimo fajumskih posmrtnih modela, koji nije ikonografija naravno, onih portreta, to su oni antički, znači u enkaustici, u topljenom vosku, preko enkaustike koja se zadržava na Sinaju, znači sa sinajskom enkaustikom 6. vek, 500 i neka godina, onog čuvenog sinajskog Hrista, koji je apsolutno vrlo antičko-realistički, pa onda idemo znači na 12. vek, imamo tamo našu makedonsku školu Nereze, već ne mogu tačno se setim. Grubi su oni potezi, znači dosta su debeli donji kapci, drugačije su draperije. Onda ulazimo, znači onaj zlatni period renesanse Palaologa, znači 14. vek, kad je najplodniji bio ona Vizantija. Ali i tu imamo školu, imamo kritsku školu koja je vrlo drugačija od makedonske škole. Kad kažem makedonska, ne mislim na slovensku Makedoniju, nego na grčku Makedoniju, na Mihajla Jastrapu i na sve one majstore koji su radili. Recimo, najbolji primjeri te škole su recimo ne u toliko u Grčkoj koliko u Gračanici i u Kraljevoj crkvi u Studenici. Dobro, Dečani su slični, imamo Sopoćane koji su potpuno opet neki revival antike, imamo Kritsku školu, imamo sve te znači tu vidimo ogroman znači raspon u suštini tehnika. Znači ne postoji jedna, sad da kažemo, kliše pravoslavne ikone, pogledajmo malo, ima. E sada ja možda idem u nešto što će možda biti osuđeno, ja unapred se izvinjavam, iako bude osuđeno ja prihvatam. Ali, eto, Bože moj. I tako da kažem,
kreće taj sad neki moj rad i neki moj život u Ostrogu, sa manje molitve sada, ali ipak uz veliku borbu za molitvom. I kažem, patnja svetlosti. Kada svetlost pati i kada se raspada na boje, to znamo šta se dešava. No isto tako sećamo se iz osnovne škole, barem je bilo tako u mojoj školi, bilo primitivno, bio je jedan ovako krug od drveta, koji je bio podeljen ovako kao na kriške, kao na pizza slice, i tu su bile sve boje. I to je bilo ovako na jednom mehaničkom točku, i kada je nastavnica iz fizike to ovako brzo okretala, te boje su se tako brzo okretale, da su sve boje izgubile. Šta se dobilo? Bela boja. Odnosno svetlost. Znači povratak u svetlost. Znači svetlost se raspada u patnje na boje, a boje se ponovo u stapanju, ponovo vraćaju jednog u svetlost. Znači, zašto to govorim? To možemo da napravimo pandan sa hrišćanskim vrlinama. Znači, svaka hrišćanska vrlina je kao jedna predivna boja. Apsolutno se razlikuje svaka druge, ali sve zajedno daju ikonu Hrista. Tako i mi, stičući sve hrišćanske vrline, mi polako od sebe činimo ikonom Hrista. Ali svaka vrlina se stiče u patnji, kao u ostalom i svaka velika ozbiljna stvar u ovom svetu. Ne može olako, ne može provodeći noći u kafićima, takozvanom blejanju, to nije taj izraz bio dok sam ja bio klinac, bilo drugih izraza, u takozvanom blejanju, u gubljanju vremena, ništa se veliko ne može steći. Može se samo biti klošar i završiti sa rukom u kontejneru, jer više nema one zajednice koja je nekada bila, sada je surovo. A zašto da razmišljamo o takvom jednoj propasti? Ajde da razmišljamo o tome da nešto ostavimo za ovo čovečanstvo. Ne može bez patnje. Tako da, kada se sve vrline dobiju, kao i sve boje kad se sklope, mi se ponovo vraćamo u svetlost. Znači, kada steknemo sve vrline, mi stičemo u stvari netvarnu svetlost i u toj svetlosti se mi dotičemo večnosti. Kroz sticanje svih vrlina, a te vrline se stiču uz patnju, ali to je najslađa patnja, jer daje ti ukus da je to nešto dobro. Da li je jedna žena prvi put porodivši se i osjetivši tu patnju rekla ja više neću? Ima. To su bolesne žene, to su patološke ličnosti. Neću, to boli, ali to je lepota dovesti novog čoveka na svet. Tako da ta patnja, naravno ovo je jedna parabola koju ja nisam mislio, to od bruje svi sveti oci time, ali zaista je tako, žena dok rađa, ona se pati i boli, ali kad rodi čoveka na svet, sve to prođe od te lepote. Tako i sa tim vrlinama. To je zapravo ta poezija boja, znači slikarstvo, poezija boja, poezis. Sve to stvaranje, znači jedno nebesko stvaranje. I pogotovo u pustinji, sećam se, kada čovek dugo provede u ćutanju, u negovorenju, u molitvi, u neviđenju drugih lica, on može u određenim tananim momentima da oseti kako pevaju zvezde i tišine. Može da oseti poeziju zvezdanog nebeskog svoda, jer sve ima svoju vibru, sve ima svoju frekvencu i to je poezija. Ne postoji kakofonija, odnosno zlo simfonija u tvorevini i mi samo treba da se načuljimo antene svoje duše da bismo primili tu melodiju. Inače, mi smo rastureni i nama se čini da je kakofonija, ali nije, simfonija je. I zaista, Bog je vrhovni poeta, vrhovni stvaralac, zapravo on je vrhovni pesnik, pesnik života. E sada malo da se dotaknemo pojma lepote, pomenuo bi onu možda najčešće citiranu, jel da, svi to već znamo i vrapci to znaju, rečenicu Fjodora Dostojevskog, lepota će pobediti svet. Ja se usuđujem, kao što sam se usudio da dodam i na one Goethe stihove, da ne samo da se boje patnje svetlosti, nego da se boje patnje slikara, ja se usuđujem da dodam na velikog Dostojevskog, koji ipak bio jedan romantičar, da je lepota odavno pobedila svet. Jer kalos na grčkom znači i dobro i lepo. A vrhovno dobro i vrhovno lepo je sam Bog. Znači, Isus Hristos kao sin Boži, kao ličenje vrhovne lepote i vrhovne dobrote je pobedio svet. On je rekao u Svetom pismu, u svetu ćete imati nevolju, ali ne bojte se, ja pobedih svet. Znači, lepota je pobedila svet odavno. To je totalno jedna rokada u nekim, znači, pojmovima. I nažalost, rugoba će pobediti svet, ali samo onoliko ljudi koliko ima, toliko ima svetova. Ja sam u Americi bio, upoznan sam mnogo Amerika. Ja volim često pljuvam po toj Americi. Ja sam upoznao takve ljude za koje bi dao krv, bubreg, Amerikanci. Koliko Amerikanac, toliko Amerika. Koliko ljudi, toliko svetova. Ali nažalost, rugoba pobeđuje svet. Rugoba poražava svet u nama. Uzima nas jednog po jednog i pobeđuje nas rugobom koja vlada ovim svetom,
Ali, Bože moj, šta da se radi? Gospod je onako rekao, ne boj se malo stado. Znači, daj da se nađemo u tom malom stadu i da se molimo za ovo veliko stado. Ni da ih preziremo, ni da ih mrzimo, ni da ih ne znam šta. Da kažemo, Bog će ti platiti. Šta to znači Bog će ti platiti? To znači proklet bio. Moli se za njega. Proli krv za njega. Zaplači. Ako ne možeš ništa, ono barem nemoj da kažeš, ma Bog će njemu platiti. Nije dobro. Znači, onaj čovjek je dobar i lep koji nosi Boga u sebi. Znači, to je ta izvorna lepota koja se u stvari očituje u čoveku koji nosi Boga u sebi. Malo je zaista ljudi koji su stvarno lepi po nekim estetskim merilima, ali da se razumemo, savremena nauka, pogotovo od Francuske revolucije na ovamo, kad se pojavljuje ta savremena novodobna filozofija, izmislila u stvari jednu granu, to se zove estetika. Estetika je u stvari prevara. Estetika hoće lepotu da podvede pod nekakve stege u lance, u kalupe. Lepota je mnogo više od estetike. Estetika polazi od grčke reči estesis, čulo, čulni doživljaj. Znači, estetika nije ništa nego samo da nam nadražuje naša telesna čula, odnosno da uživamo. Uživanje. To je ono, onaj daleki odbljesak onoga što smo imali u raju. A to je lepota, a to je blaženstvo. Znači, nama je potrebno blaženstvo, ne uživanje. Jer uživanje je bolesna stvar. Nama je potrebna lepota, blaženstvo. Blaženstvo lepote. Ima tamo kod svetog Dionisija Areopagita jedna divna stvar kad on kaže da u stvari svaka stvar zahteva lepotu. Svaka stvar zahteva da bude lepa. Znači, ovaj svet vapije, zahteva od nas da ga uredimo da bude lep. A toliko je rugobe oko nas. A tako je lako u stvari samo doterati, očistiti nešto se pokvarilo, zarđalo, počistiti, naslikati, oprati, napraviti kako treba. Mi Srbi smo narod strašno aljkav. Mi nemamo osjećanja za lepotu. Mi nemamo osjećanja da uredimo. Pogledajte kakav je naš grad, pogledajte samo ova prigradska naselja. To je natrpano, nabijeno, tu ne može da se prođe, tu nema trotoara, a velelepne kuće. Pogledajte kako su kulturni ljudi, moram da kažem. Pariz kad je građen. Kaki su to bulevari, kad se samo magarcima maltene tada još prolazi, odnosno s konjima. A mi sada ne možemo, nema urbanističkog plana. Znači, pokupili se ljudi svih krajeva, ok, rat je bio, došli su ovde, ali valjda postoji neka služba da kaže, slušaj, ne možeš ti da gradiš da ti palo na pamet i kako ti hoćeš. Ovaj deo grada ima taj stil. Ti moraš da budeš uklopljen u taj stil. To mora da postoji i trotoar, i ovo, i ono, i parkić, i dečje igralište, i neko mesto za skulpturu, i neko mesto za galeriju. Nema od toga ništa. Otidite malo u Grčku. U najzabačeniju selendru, to su kućice lepo ofarbane u belo, kreč. Groblja, to su najlepša groblja na svetu, prosto i dođe breda letoš, ne znamo tako groblje. To su čempresi, to je mala bela crkvica slatka, to su grobovi, to je lepota jedna, kakav je to jedan drevan, mudroljubiv i lepotoljubiv narod. I mnogi drugi, mi nešto kritikujemo ovo ono. Nismo stekli tu lepotu, a nismo stekli ni duhovnu lepotu. Pa baš ništa. Ali imamo mi nešto u sebi, a to je nekakav stid. Što je jako dobro. I što trebamo da čuvamo taj srpski stid. Još uvek ga imamo, mada ga strašno gubimo. I mislimo da ćemo uspeti ukoliko postanemo bestidni. A stid je jedna vrhunska umetnost ponašanja. Znači, svaka stvar zahteva lepotu i na svetu se sve događa upravo da bi se u svemu ostvarila lepota. A ako je lepota, vrhovna lepota Hristos, znači sve radimo da bi se svuda u stvari očitovao Hristos. O tome su govorili drevni narodi odavno. I Konfučije, i mnogi drugi, i Platon, nisu imali tu inkarnaciju logosa, ali su osjećali da je u stvari lepota inkarnacija gospoda u tvorevini. Tako da, i blaženo počivši iguman Grigorijata, Grigorije Kapsanis, on je u jednoj njegovoj jako finoj knjizi Smislu života rekao, grdno se varamo ukoliko mislimo da su antički Grci bili neki skroz demonizovani ljudi koji su služili demonima. Jeste to tako, ali oni su bili vrlo pobožni. I oni su nama u stvari predali hrišćanstvo kao tako. Ne toliko Jevreji, koliko su Grci Jevreji u stvari formirali hrišćanstvo kao tako. I oni su govorili o toj lepoti i o tome kako u stvari lepota mora da se inkarnira svuda i konačno onda dolaskom gospoda i pogotovo svetog Jovana Bogoslova, mi vidimo u stvari da te logos u stvari treba svuda da se vidi kao lepota. Naravno da je lepota univerzalni jezik i religija. Znači ako ne znamo ništa, mi možemo lepotom i dobrotom da komuniciramo sa svim narodima ovoga sveta i da sa svima budemo dobro. I zanimljivo je da u antičkoj Grčkoj su postale takozvane muze. Muze su bile 9 ćerki Zevsovih koje su bile određene za svaku granu umetnosti.
i svaki umetnik je bio u kontaktu sa nekom muzom kad je stvarao. A mi to danas znamo, pesnici, slikari i bilo ko, kad dođe nadahnuće, on zna da je on pod dejstvom neke sile. I svaki pesnik naravno dobro zna da ne može da napiše pesmu kad on hoće, nego kad ona hoće. I oni su mislili su to muze. To su stvari anđeli. I zanimljivo je da, naravno, vrlo dobro znamo da postoji 9 angelskih činova kod Dionisija Areopagita i 9 muza Zevsovih. Vidite vi kako tu postoji u stvari sve povezanost i kako je stari svet, i mi znamo vrlo dobro da su stari Egipćani farbali jaja, želeći da sačuvaju život. Ali je hrišćanstvo došlo da osveti i osvešta celu tvorevinu i da svemu da zapravo smisao. Ne da se mi vraćamo paganstvo, nego da mi zapravo osveštamo paganski svet i da pokažemo da čovjek uvek čeznuo ka tome i da se konačno, ovaplotivši se logos, kazao da sve to imalo smisla. Eto, mi imamo Platona koji je veliki naš učitelj. Znači, Aristotel je više učitelj, jer je katolika jedna pragma, dok je Platon bio svestan da postoji svet ideja, duhovni svet u koji se treba vratiti. Naravno, mi se sećamo i vraćamo se tu u duhovnog sveta tako što idemo u pravolinijski budućnost. Mi se nikad ne vraćamo nazad. Znači, mi se vraćamo u budućnost. I oni govorio o toj njegovoj čuvenoj knjizi Država, Platonove knjizi Država, i uopšte odlazivši na Sirakuzu da pokušava da prosveti, prosto tadašnjeg cara Sirakuze. Nije uspeo, naravno, jer uglavnom političare njih ne zanima istina i lepota, njih zanima samo gramzivost, kako tada, pre 2500 godina, tako i danas. I oni govorio o toj lepoti u državi. I zaista, i Konfučije je govorio, a postoje ti stari, drevni, južnoamerički i srednjoamerički narodi, Tolteci, od kojih su nastali Asteci i Maje, Tolteci su bili umetnici. To su bile umetničke države. Znači, tu su umetnici, slikari bili ministri, predsjednici, umetnici, ceo narod je bio umetnički, barem tako govori tradicija. Makar i nije, ali lepo zvuči. U svakom slučaju, kada bi čelnici jednog društva u državi malo više poveli računa o umetnosti, o kulturi, kada bi jedan državnik, jedan predsednik voleo umetnost, ali iskreno, kad je neki od državnika i predsednika došao da otvori oktobarski salon ili bilo šta, njih to ne zanima. Znači, kultura je na nuli, nema sredstava, nema ništa, prolazi samo najgori šund, najstrašnije nešto gde nas gledaju i ovi Hrvati i svi ovi okolo kad vide ove naše pevaljke, oni kažu stvarno su ovi Srbi narod prostakluka, ali hvala Bogu nije sve tako i mi ćemo se boriti to da ne bude tako. I kada bi to tako bilo u državi, jer državnik koji voli slikarstvo, koji voli cveće, koji voli poeziju, koji voli muziku, koji jedno čeka da ode na koncert, on ne može da bude loš državnik. A što znači biti dobar državnik? Da voliš svoj narod, čoveče. Eto, da kažem, još približavamo se kraju. Lepota i moral. Moral je jako važna stvar. Danas je nauka, a pogotovo nauka koja se bavi ljudskom psihom, potpuno skrajnula moral. Rekla da je moral potpuno nebitna stvar, jer je naravno tomu kumovao Sigmund Freud, koji je rekao da je čovek apsolutno zver koja ima urođeno da ubija i da ima seksualni akt. I to je potpuno normalna stvar. On naravno nije, naravno mogu da zna da je to pali čovek, da je to prirodno stanje palog čoveka, a da je to neprirodno stanje čoveka Božijega, tako da je on to uveo u društvo kao normalnu stvar i kao tako, moral kao takav postaje jedna stega, jedan okov, jer smo izgubili pojam zapravo šta je moral. Jer šta će meni moral? Sad ne mogu ovo, ne smijem ono, ništa nemam. To ja razumem današnji svet koji ne zna šta je to moral. No moral ili etika, mos moris ili etos, to je u stvari u prevodu skup određenih načina ponašanja i običaja jednog naroda. A kad ti kažeš narod, to se naravno podrazumeva da to je otprilike manje više zdrav narod. Jer kad govoriš o ljudima u bolnici ti kažeš pacijenti, ne kažeš narod. Znači to se već zna da su pacijenti. Kad govoriš ljudima bolesnim od tifusa, kako je bilo s drugog svjetskog rata, kažeš tifusari, ne kažeš narod. Znači, kad kažeš narod, to znači zdrav narod. A kako, zašto zdrav? Zato što je moralan. Moral je taj koji je zapravo hrana i zdravlje duše i psihe. No danas, psihijatrija kaže, ukoliko ti se nešto radi, ti to radi. Jer ćeš na taj način da izbjegneš frustraciju i na taj način da izbaciš frustraciju iz sebe. Što znači, samo ako te niko ne vidi, baš onako da nije društveno. Znači, sve ono, znači svaki nemoral, i ja to pominjem, često bio neki glumac, neću kažem koji, kaže, moralno je za mene ono što meni odgovara. Lepota. Ali zato vidimo da su psihijatrije sve punije i punije, da su sve veći i veći problemi, da su sve novije i novije šifre, da više ne mogu da se našifravaju više tolikih psihičkih oboljenja. Ne znam koliko više ima psihoaktivnih lekova, ali moral nije bitan. I u stvari potpuno mašimo stvar. A vidite li kako je to zanimljivo u grčkom jeziku? Etos i etnos.
kako etika i narod, u stvari moral i narod, kako je povezano. Znači, etos, etnos. Bez etosa nema etnosa. Imamo bogalje, imamo bolesne ljude. Moral ili, kako se to kaže na srpskom jeziku, čestitost. Znači, čestit čovek, čest. Znači, šta je čest? Pričest, učest. Znači, učestvovanje ili, znači, pričešćivanje. Učestvovanje u božanskom životu. Znači, čestitost je u svom idealnom obliku zapravo pričešćivanje živim Bogom. Kao što se i kaže na engleskom, communion. Znači, komunikacija sa Bogom. Koja je vrhovna komunikacija? Sjedinjenje. Znači, koja je veća komunikacija kad ti zagrliš voljenu osobu? Nema tu reči. Tako ta komunikacija sa Bogom vrhovna je zapravo čestitost, učest, pričest je to. Znači, moral je zapravo jedno vrhovno duševno zdravlje. I kada je čovjek moralan, da ste vi videli moralnog čovjeka da on ima probleme sa psihom, da on ide kod psihijatra, da on ima neki problem da pije, da nema toga. On je moralan, on je stabilan, on može da pomogne drugim ljudima, tome se radi. I tako, došli smo do poslednje pesme. Poslednja pesma koju sam napisao u pustinji, posle toga više nisam napisao ni jednu pesmu. To je bilo 2010. na ulazu u 2011. Zove se U večnost. Ovog osunčanog, blagog, decembarskog, zimskog jutra, procvetao u podnožju stare ispucale stene, baršunasti rumen žuti, malen cvetić nežni. Nepomično stoji kamen, star koliko i vasiona, od kiše i snegova, sunca, vetra i mrazeva, zdrav, ispran i čist. Eonima traje stena, liša ima suvim prošarana, a cvetak uz nju što je niko, što je samo kao jedan dah, osluškuje kako u kamenu vekovi i leta ljubav vode kao svetla u plamenu. Cvet i stena, svitanje i mesečeva mena, stamen, kamen i latice, Gospod Bog i moje srce, neka ove noći, sine tvoja milost, da se ovog jutra, o Gospode, otisnem u večnost. U emisiji Katedra, poštovani slušalci, čuli smo predavanje monaha Arsenije Jovanovića sa vrata manastira Ostrog, koje je održao 17. decembra 2014. godine na Akademiji Srpske pravoslavne crkve za umjetnost i konzervaciju. Tema predavanja bila je Boje su patnja svjetlosti. Ovo je bila još jedna katedra na talasima Radio Svetigore. Hvala što ste i večeras bili uz nas i ostajte nam s Bogom.